Veliki pozdrav, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta Šesti prsten. Kao što ste već navikli, sa nama su tu naši proslavljeni olimpijci. Danas sa mnom u studiju je kolega Pavle Živković. Pajo, dobar dan. Zdravo Janče, dobar dan. A imamo jednog sjajnog gosta, zvanično najbržeg srpskog plivača u istoriji, momka koji je vlasnik nacionalnog rekorda i na 50 metara slobodno i na 100 metara slobodno, dvostruki učesnik olimpijskih igara. Nadamo se da ćemo ga gledati i u Los Angelesu. Sa nama je danas Andrej Barna. Andrej, dobrodošao u naš studio. Hvala na pozivu. Kako ti se čini, ajde za početak ovde, prokomentarisao se već da ima svačega. Jako mi zanimljivo onako izgleda, onako kao neka malo biblioteka, neka gaming room, nešto, onako ima jako puno ovih igračkica, simbola nekih, tako jako zanimljivo, ima baš puno stvari. Ajde za početak, trenutno kakve su ti obaveze, bliži se svetsko prvenstvo u vodenim sportovima i Paja će to ispratiti naravno kroz vaterpolo, pa kako teku pripreme? Evo vidio sve super. Počeo sam, jako sam pravio veliku pauzu posle Pariza, morao sam mentalno skoro da se oporavim, da odlučim da li da nastavim da se bavim plivanjem ili da okačim kapicu, kako kažu, i onda sam skroz nekde do decembra, to je skroz do januara sam malo bio nešto u teretani, radio neke aerobne treninge, ništa se nisam posvećivao previše. U januaru mi nekako došla neki nagod mi je došao da želim da se vratim u sport, ali ovaj put malo drugačije. Prekinuo sam tu saradnju što sam imao sa tom profesionalnom ekipom u Louisvilleu, sa svim tim trenerima, ovim prijateljima s kojima sam trenirao i to sve. I počnem samo neko da treniram, počnem da pišem te neke treninge, samo sam se usmeravao za 50 kral, tu najkraću disciplinu, i nisam više mogao za 100 kral treniram, bilo mi je previše zbog drugih obaveza. I tako počnem sad da treniram u januaru, februar prošao, radio sam te neke treninge koje sam sam smišljao, malo krao od nekih online drugih trenera što sam viđao, tih nekih poznatih plivača što kače svoje treninge. I eto, došao u martu taj Serbia Open, to mi je bilo prvo kontrolno takmičenje, znači nisam se takmičio skroz od kraja jula, početka avgusta kad su bile olimpijske igre do marta, i u martu sam skočio taj Serbia Open i opleo najbrže vreme na 50 krala, popravio taj svoj državni rekord i lični rekord i bio prezadovoljan, bio sam malo u šoku, nisam to očekivao, rekao idem na takmičenje, sad ja sam sebi bio tu trenera, ja nemam pojma šta radim, ja sam završio programiranje, nemam blage veze sa to nekom fiziologijom i svim tim stvarima, i eto, uspio sam napraviti neki dobar ciklus i spremio se za to i super prošlo, i rekao ajde sad da nastavim, kvalifikovao se za svetsko i da vidim onda šta mogu dalje da uradim. Onda sam se kontao s jednim drugom s kojim sam zajedno trenirao u Americi dok smo bili na koledžu i pitao on kao da počnem kao zajedno treniram, napravim neku malu grupicu i sad nas ima trojica, svi smo imamo poslove, živote van bazena, i onda to se sastajemo kad imamo neku pauzu za posao ili posle posla dođemo na bazen. Svaki put neko drugi piše trening, čas ja pišem trening, čas taj moj drug, i snimamo, imate neke one GoPro kamere, namestimo, analiziramo tehnike i to, i zajedno treniramo, spremamo se, nemamo neke trenere, ništa, tako da dosta neobična situacija. I eto, i onda sam u aprilu nastupio na još jednom takmičenju u Fort Lauderdale u Floridi, to su dosta prestižna ta američka takmičenja, zovu se TYR Pro Series, i tamo uvijek dolaze svi najbrži plivači, Caleb Dressel, Michael Andrew, bio Dylan Carter, tako dosta velika imena, i tu opet dolazim tako što sam se spremao sa tim prijateljima sam nekako i ajde vidimo da li može još brže da se pliva. I skočim ujutru kvalifikacijama tih 50 kralova, opet oplivam državni rekord, najbolje vreme, 21.7, mislim u to vreme 5 najbrže vreme na svetu. Dođe u finale, sad u finalu sam imao malo onako tremu, hteo sam da pobedim, nisam na tom Pro Seriesu nikad pobedio na 50 kralu, i uspio sam da pobedim, malo sam sporije plio par stinke nego ujutru, ali sve u svemu opet skoro najbolje vreme, dobio ove olimpijske svetske šampione i onda rekao, neka nastavit ćemo šta god radimo uspeo, očigledno. Bićeš sa mok. To, sam svoj neki trener, nešto, otkrivamo stalno neke nove stvari, mi jako puno se, zašto? Kad si mali, baš onako akcent na tom znači puno jako treniraš, puno plivaš i ne obraća se pažnja te neke sitnice. I onda, sada kako sam počeo sada da treniram, pošto nismo poslije tih drugih obaveza, nemam puno vremena da plivam tako po 10 km dnevno, i onda sad plivamo 2-3 km, ali sve snimamo, sve analiziramo, sve onda uploadimo na kompjuter i onda gledamo da li je zavesa dobra, sve te neke detalje koji ti, što si stariji, ti manje ćeš napredati od samog treninga, više napredaš od tih nekih detalja koje možeš da ispraviš u tehnici, startu, i ti ima jako puno tih sitnica, pošto u plivanju su sve stotinke u pitanju, tako da ako ti možeš da skineš 10-15 stotinki, to ti znači da ćeš ti osvojiti medalju ili biti 8. olimpijskim igrama ti u tih 15-20 stotinki, tako da sada
pronalazimo te neke nove načine, posavjetujem se jako puno i sa bivšim trenerima sa kojima sam radio i sa tim nekim drugim stručnjacima u sportu, tako da nije da sam skroz sam, imam baš puno ljudi koji mi ovako pomažu, samo što nije baš onaj neki tradicionalni pristup sportu koji ima većina sportista. A to znači da si dobro učio, da si dobro slušao trenere ranije, približi samo mikrofon. Okay. Da si dobro slušao trenere dok si trenirao i to me zanima taj, ajde da kažemo, taj neki, šta se dešava u glavi jednog vrhunskog sportiste, profi sportiste, da kaže sebi, ok, mlad sam, mogu još da dam tom sportu, ali ipak me neke druge stvari okupiraju više. Ili to neko zasićenje ili je to neka razočaranje možda? Kakvi su tu procesi odvijaju da dođeš do te faze da kažeš ono u čemu sam sjajan, ja to više ne mogu, hoću se okrenuti nekim drugim stvarima? Da, znači, jeste zasićenje, razočarenje ne toliko, zašto u plivanju imaš više trka, više takmičenja, tako da možeš si razočaran kad tada, ali vratiš se, pokušaš nešto drugačije. Nego jednostavno plivanje isto kao atletika, trčanje, tako to je dosta, malo je monoton sport. Onako, što se tiče treninga, takmičenja, trke, to je sve zanimljivo, ali taj trenažni proces gde si ti svaki dan u bazenu po 4-5 sati da samo plivaš, tamo ima tu puno vežbica, sprava s kojima se radi, to sve nije to samo plivanje. Ali nekako radiš to od malih nogu, jako je stvarno naporno, jako puno treninga zahteva, pogotovo ako se takmičiš u sprintu, zahteva neku kao perfektnost, što je skoro nemoguće u sportu. Tako da ti trenaš da bude što bliže toj perfektnosti. Onda jako puno, stvara se jako veliki pritisak, psihički, fizički, pošto ja plivam tu 50 metara kral trku u 21 sekundu i to je 21 sekundi da bi ti popravljali vreme, mora sve skoro biti savršeno, pošto sam skoro dostigao maksimum, tako da sada se da li mogu malo taj start da ispravim, onda ako u trci ja znam da sam malo loši start radio, odmah znam neće to biti najbolje vreme. Tako da jako je veliki pritisak i zato jednostavno brzo ljudi pucaju u tom sportu. Eto, na primjer, Phelps je osvojio sva ta zlata i ima dosta tih njegovih mentalnih problema što je pričao i tako to, zašto jednostavno jako se puno očekuje, njega stalno se očekuje zlata, stalno se očekuju svetski rekordi i jako je teško održavati formu i ti kada dođeš na veliko takmičenje, ti imaš milion trka, imaš kvalifikacijone, polufinalne, finalne trka, ako pliješ neke štafete, tako da biti savršen u svim tim trkama je baš veliko opterećenje. Ja mislim da zato dosta ljudi dosta rano napusti sport i ima nekih problema i još plus uz to nije toliko profitabilan sport kao što su košarka i fudbal. Može da se živi od plivanja, nije sad da je dosta loše, ali nije sad to nisu to neki prihode koji ti možda se penzionišeš da ne radiš ništa više do kraja života. To je nešto da ti izdržava dok se ti baviš tim sportom, a posle moraš da se okreneš nečemu drugom. Zato sam ja se i fokusirao na studije i zaposlio 2021. odmah posle studija da bi imao nešto kada se okončam skroz u sportu, da ne počnem od nule, nego da već imam neki razgrađen posao, da sam nešto radio, stekao neko iskustvo, ne počinjem baš od nule, nego počinjem neke solidne pozicije ili nastavim što god da sam radio, onda nekako sigurnije se osjećam. Da, kad si već spomenuo još malo pre, znači ti sad uspevaš da uskladiš posao i to regularan, dakle, što se kaže, nije baš od 7 do 3, ali realno radiš 8 sati, vjerovatno. 9 do 5, da. Od 9 do 5, da. I uspevaš da uskladiš sa treningom, što je onako lepa poruka, rekao bih, mlađim naraštajima, pogotovo u ovim nekim sportovima, ajde, fudbal, košarka, znamo da je jako teško uklopiti, ali uspevaš da uklopiš plivanje i eto, kako sad izgleda taj tvoj dan, eto, rekao si, ideš na posao i onda treniraš. Kako uspeš da nađeš i vreme za bazen, teretanu, pored tog posla je to od 9 do 5? Znači, to je jako prvo, firma mi puno izlazila u susret prethodno, tako da je bilo to dosta lakše i drugo je što to se samo malo promenilo. Pre to bilo dosta napornije. Imao sam ujutro trening, pre posla sam uvijek išao na jutarnji trening, odradim posao, završim i idem na posao podnevni trening. I nekako, mislim, ja sam programer, nije sad radim neki težak fizički posao, uglavnom sedim, krećem se, pravim ja dosta često i pauze, ustajem kad radim od kuće, nekad radim od kuće, nekad iz firme, tako da to mi jako puno pomaže. I samim tim sam uspio da uskladim jedno i drugo, ali na primjer ti sad moraš raditi nešto da moraš da si svaki dan konstantno u firmi, da si stalno na nogama, to bi bilo dosta, ja mislim da bi bilo nemoguće izvući u sportu. Tako da nije uobičajeno u plivanju da se ljudi rade. Nije to sad, možda imaš par njih koje poznajem, ali na visokom nivou generalno ljudi se samo bave profesionalnim sportom. Nije to, ne fokusiraju se na posao i to. Ja sam to odlučio ipak zašto živim u Americi koja je dosta skupa zemlja i nisam hteo da baš kako kažem, živiš od plate do plate, teo sam imam i neke ušteđevine da mogu malo komotnije financijski da se osjećam i zato sam se predelio to i ukazala mi se prilika odmah čim sam završio studije sam dobio taj kao internship u toj firmi, onda postoji punu poziciju nakon prve olimpijade te 21. i tako da onda dobra prilika bila, kolege su mi izlazili jako puno susret, menadžeri, tako da uspio sam da uskladim jedno i drugo, kao što sam rekao, ujutro trening, posle posla trening, onda 24. sam malo promenio sve
jer nisam više teo toliko trenam, nije bilo potrebno 2 treninga dnevno, pošto sam samo za 50-icu i onda i dosta sam ja naplivao kao klinac, puno smo mi u Spartaku, u Subotici trenirali, tako da nije mi potrebno da plivam tu, da se naplivavam više i onda za tu specifiku mi je dovoljno 2 sata dnevno u vodi da sam, tako da ili ako uspijem da izvučem neku pauzu za ručak duže, ako nemam neke sastanke, recimo od 1, onda ću otići od 11 do 1 da plivam, ako imam već nešto zakazano u 1 ili prije 12, onda ću posle otići na bazen, sastane se s društvom, tako da okej, mi nije toliko naporno, ali uđeš u taj neki ritam i ne razmišljaš puno o tome. Da, nađeš vreme, znači, sad ti si u Americi, u Louisvilleu, završio si taj prestižni univerzitet za mnoge sportiste, eto, znamo kakav je Louisville i košarkaški program, ali ja sam čuo u ženskoj odbojci da su vrlo uspešni, a i u američkom fudbalu, ako se ne varam, Lamar Jackson je MVP je završio Louisville. Pa recimo malo kako izgledao odlazak, ti si dobio stipendiju od Louisvilla, da li si imao još ponuda i kako si se uopšte opredelio da odeš u Ameriku, da se dalje razvijaš i napreduješ kao plivač? Da, to je zapravo bilo, i sad kada razmislim o tom, bilo jako neobično, zašto ja sam od malih nogu iz nekog razloga da idem u Ameriku na studije. Mislim da je to zašto sam čuo da je Čavić završio Berkeley, i Berkeley je baš prestižan univerzitet i akademski i sportski, i od uvek sam teo tamo da idem. I onda znam i od malih nogu su me roditelji upisivali na časove engleskog, da naučim dobri jezik i to sve, i što je više se neko približalo to vreme, počeo sam da se raspitujem, da pričam sa ljudima koji su već otišli, koji su završili tamo. Imao sam druga iz Slovenije, sa Čavićem sam malo posavjetovao, bio jedan plivač što je kratko plivao za nas iz Rusije, Arkadij Vječanin, osvajač olimpijske medalje, i on je isto na Floridi završio, i onda sam jedne godine, mislim 2015. sam otišao na svetsko, za prvo moje seniorsko svetsko u Kazanju u Rusiji, i onda su počeli da mi prilaze ti treneri, pošto oni šalju te neke svoje regrutere ili šta su već na ta velika takmičenja, da pričaju sa plivačima, da im daju neke brošure, da pričaju malo o univerzitetima, i to malo onako kao regrutujete. I onda sam pričao sa par tih univerziteta i onda sam baš ozbiljno se posvetio tome da hoću da odem. Posle tog svetska sam se vratio, imao sam svetsko juniorsko, to sam odradio, vratio sam se, i onda sam počeo agresivno baš da apliciram za sve te koleđe i da vidim ko će da mi da nekako najbolju ponudu. I svelo se između tipa Louisvilla, Indiane i NC State, North Carolina State University. Da. I stavio sam sve na papir i najjači je bio Indiana u tom trenutku. I akademski, i pošto mi je akademski bilo isto jako bitno, i počeo sam da pričam s Indijanom i trebao sam da imam Skype sa tim glavnim trenerom da se dogovorimo oko stipendije i svih tih nekih detalja, i on ga nije me ni pitao kad meni odgovor, nego mi zakazao tipa nešto, pošto je 6 sati vremenska razlika, njemu to neko posle podne odgovaralo oko 4-5, meni je to bilo 10-11 uveče, imam ujutru trening, rekao, dosta ću budan, radit ću taj Skype sa njim, ipak mi ovo jako puno znači. Ja sad tamo čekam pola sata, on se uopšte nije pojavio. Ja ništa, isključim se, odem da spavam, malo sam se tu iznervirao, i sutra mi šalje neki pomoć trener poruku, kao njemu je nešto iskrslo, nije mogao tad i tad, i nekako taj sav pristup mi se uopšte nije svidio, nisu uopšte bili profesionalni, nisu pokazivali da im je stalo do mene. Da. Pa da, nego više ono kao ajde da popunimo tim, zato nam i trebaš. I onda sam njih odmah otpisao, onda je bilo između ta dva, NC State i Louisville. I pričao sam s oba u isto vreme, oba su bile rankirani top 10 u toj prvoj diviziji u to vreme, i pričao sam i s jednim s drugim, i nekako više su mi delovali kao da me žele na Louisville, kao da će biti glavni sprinter na Louisville, ovdje će biti jedan od pomoćnih sprintera. I onda rekao, ajde bolje da odam tamo da će biti glavni, iako je možda ovaj malo jači, bolje odam tamo, pa da ipak će se više pažnje posvetiti meni i moći bolje da napredujem. I tako sam se, i ujedno kad mi je trener dao ponudu sa Louisville, to je bilo malo smiješno, dao mi je tu ponudu i rekao je, i onda je saznao pričam s NC Stateom isto, i oni su inače rivali u istoj konferenciji, i rekao je, nije on meni otvoreno rekao da zna, nego je rekao, kao, imaš 48 sati da ili prihvatiš ili odbiješ ovu ponudu, znaš. Ja rekao, ok, aj sad razmišljat ću pričati s roditeljima i to sve, i u međuvremenu ja brzo kontaktirao NC State, rekao, ovi su mi dali ponudu, kao, kada vi možete mi pošaljete ponudu, mogu da odlučim. I kao, čekaj, mi sad imamo neke pregovaranje, moraš sačekaš par dana, ja rekao, ne mogu, ovi su mi dali kao 48 sati, oni kao odbiti njih, kao dođi kod nas. Ja rekao, mi nisu dali jednu zvaničnu ponudu, ovi su mi dali, rekao, idem ovde. Tako sam se preopredelio za Louisville. I Louisville sad, oni su ti kao recimo Harvard za sportove. Znači oni su sportski jako visoko rangirani fakultet u raznim sportima, jako su veliki budžeti za sve sportove, super su im ove dvorane, bazeni, sve to stvarno jako visoko nivou. Akademski sad nisu recimo neka Ivy League ili nešto tako, ali opet solidni su. To što sam ja završio bio sasvim solidno rangiran smjer u Americi, i tako sam otišao tamo i jednostavno
svidjelo mi se, razmišljam sam par puta da li da se transferujem i to, pošto ja sam u tim jardama jako slabo napredovao, nisu mi ležali, taj njihov sistem je skroz drugačiji, kod nas je plivao ovi olimpijski veliki bazeni, kod njih su oni mali jardi, da su ti sve podvodni, te neke detalje u kojima ja nisam bio dobar i dosta sam slabo napredovao za vrijeme koleđa, mislim da i zajedno sa taj ritam ceo sa studijama, pošto mi smo budi svaku jutru 5:30 u 6 u bazenu, od 8 si na predavanjima do poslepodne, drugi trening, posle teretana, uveče učiš i nekako mislim da sam bio previše umoran da nikad nisam uspio da baš dostigne taj neki visok nivo koji sam želeo i onda sam razmišljao sa transferom, ali rekao gdje god odem bit će isto, mislim, odabrao sam malo teži smjer za studiranje, morao sam da se pomirim s tim, da će malo biti naporniji, nekako sam izgurao to i onda zapravo sam najveći napredak sam video čim sam završio fakultet, onda sam baš počeo naglo da spuštam vremena i da napredujem. Tako da, ali sve o svemu baš sam zadovoljan s tim univerzitetom što sam odabrao i sad sam se vratio 21. tamo na masteru, da završim master, tako da super je Louisville. Ali slušajte sada kako objašnjaš proces jednog dana. Koliko tu imaš vremena za sebe, za neke aktivnosti koje negde mlad čovjek podrazumeva, da nije sve samo trening i učenje, da tu nešto hoćeš da imaš i malo lufta za, ne znam, za neki izlazak, druženje, ili tebi je svaki dan ispunjen, koliko si ma razumeo? Dosta su slabo, uglavnom vikendima, ako se ne putuje na neka takmičenje, neke trke, onda se vikendima izlazi, druži i tako to, ali oni nas drže pod lupom, stalno nas gledaju, kontrolišu, tako da dosta si ograničen tamo. Može da se kad završi sezone ili kad je početak sezone, dok se još samo trenira, kad ne počinju trke još, onda se tu izlazi, ludo i sve to kako je ti američki koleđ životi, ali čim počne sezona negdje u oktobru, sve do marta je dosta striktno. Tako da onda glavnom škola i sport. Izvini, samo još, sistem školovanja, koliko se razlikuje u odnosu na ove neke standarde koje mi znamo ovde? Ja nisam baš najbolje upoznan s ovim standardima ovde, ali znam da je tamo jako prilagođeno je sve, tako da meni što jako puno pomoglo, da nisam morao da se fokusira na te neke sitnice, detalje. Ja sam imao, svi sportisti imaju baš veliki tim oko sebe koji ti sređuje ti predavanja, upisujete za predavanja, praviti se raspored za sve, znači tebi je kao malom detetu, sve ti je sređeno, ti samo treba da plivaš i da učiš, sve ostalo je sređeno, hrana je sređena, ceo raspored je napravljen, ti samo pratiš sve to, imaš kalendar i svaki dan gledam tad su mi predavanja, tad su treninzi, znači kad su ispiti kad treba da se spremam i to i sve samo pratim to. Organizovano. Znači. Sve organizovano, imamo te ljude koji nam pomažu oko svega toga, tako da mislim sami ne bi stigli to sve, pored ovih svih obaveza oko treninga i učenja ne bi stigao sve sam. Tako da jako je sve prilagođeno. Mislim da kod nas ne postoji tako. Tu sve moraš sam da prijavljaš ispita, tamo ti je sve sređeno, ne moraš da se nerviraš oko tih stvari. Da, dobro, što dosta pomaže i malo olakšava u smislu da ne zamrziš fakultet u drugoj godini. Sad još malo me interesuje oko Louisville-a. Donovan Mitchell je najpoznatiji produkt koji dan danas igra na vrhunskom nivou, pa imaš li priliku da srećeš te sportiste, eto Lamar Jackson, rekli smo MVP, strašan igrač, je završio Louisville. Srećete li se u kampusu ili na predavanjima i kako sve to izgleda? Da, znači Donovan Mitchell i Lamar Jackson, to su dva najveća imena koja su izašla sa Louisville-a i Lamar Jacksona sam možda sretala tako po kampusu i to nisam nikad imao predavanje sa njim, a na primjer Donovan Mitchell sa njim sam imao jedno predavanje na prvoj godini, on je tad bio druga ili treća godina. I to su bili neki oni opšti predmeti koje moraš da izabereš, koji ne uklapaju su to što studiraš, ali jednostavno moraš imaš to položeno. I to je bio kao neki geoscience, neka geografija i nauka povezana sve u jedno. I sad to mi bio prvi predmet i sedim tako, jedan dan sedim drugom iz Izraela koji isto studirao sa mnom i pričamo malo o ono i dolazi neko isto, pošto generalno sportist na Louisville mi uvek nose kao Louisville, zašto mi dobijemo brdovne stvari. Opreme, znači sve živo dobijemo od ovih bukvalno gaća, čarapa, kapa, znači dukseva, sve živo se dobije. Uglavnom mi samo to i nosimo, pošto dobiješ brdo stvari, ne trebaju ti tvoje stvari, ne kupuješ stvari, nosiš samo to. I generalno možda vidiš na kampusu koje sportista konijeri imaju te opremu Louisville sa simbolima i to je onda nas dvojica sedli Izraelac i ja nazad u posljednjoj klupi na tom predavanju i dolazi jedan momak i sada pored nas i vidimo isto obučen tako sve, ali nije, mislim, bio moje visine. I sad počnem da pričam s njim, ja prvo sam mislio da je atletika nešto u pitanju i kao, kojim sportom smačao kao košarka. Ja rekao, kako se zoveš, kao Donovan Mitchell, znaš. Ja rekao, kao pratit ćemo te, znaš. Da vidimo dokle može ovaj mali. Šta će da uradi da. I mislim, samo sam jedan tad sada s njim, vidio sam ga poslije na predavanjima i to uvek je sada nazad, ja sam morao malo bliže da sedim, pošto sam prvi ispit sam dosta loše uradio, rekao, moram da se fokusiram, da pređem malo napred, da slušam više, pošto mi smo se zezali nazad. I tako onda počnem da ga pratim tako na
utakmicama i to uvijek sam se hvalio i kao imao sam predavanje, imam čak i sliku na telefonu, nešto na Snapchatu sam snimao, on u pozadini kako sedi iza mene. Tako da on je sad nevjerovatno kad vidiš, ima si predavanje snimao i sad jedan od najboljih košarkaša u NBA-u, tako da. Ali je bio tad zvezda, kako je... Nije. Zato mi je bilo fascinantno, ja pratim košarku, porodično sam isto dosta košarkaški orijentisani zbog brata i baš puno pratim NBA, pratio sam college isto tako i nisam znao ko je Donovan Mitchell uopšte, išao sam na Louisville, ali on je na igru keca dvojku tamo na Louisville i bio dosta dobar, ali proseku možda 8 poena, 6, možda najviše 10 poena, tako da nije uopšte bio loš, ali nije sam bio neka super zvezda, Cooper Flag, Zion Williamson i tako to, pa nije bio neko veliko ime, da nisam znao od njega, ali što sam više pratio, kako Louisville te godine bio dosta solidan i onda sam malo kao Donovan Mitchell onda bio draftovan, ne znam da li je baš u YouTube bio draftovan ili negdje drugde, ali onda kad je počeo u YouTube da igra, rekao, da, ovaj će biti dobar. Ali je bila neka baš zvezda tad u kampusu, ili kako izgleda to kada on prošeta neki elitni sportista već tada, da. Za Lamar Jacksona mogu da pričam, pošto on je već u to vreme bio najveća zvezda, zašto ti kada osvojiš taj Heisman Trophy, to ti je najbolji američki fudbaler, što je u Americi najveći sport, generalno američki fudbal, i on je proglašen za najbolji u tom sportu u cijeloj Americi. I on, mislim, njega nisi ni toliko često ni viđao kampusom, ja ne znam da su njega prevozili na predavanje, kako je to sve funkcionalisalo. Jedan drugi imali su neko predavanje, zove se Public Speak, to je na prvoj godini isto možeš da pričaš tako to, i jedan drugi imao s njim predavanje, kaže, iako je rođen u Americi i prvi jezik mu je engleski, kaže, dosta sam učio na predavanju da mora da priča na engleskom Lamar Jackson, ali kad ga vide, svi ga zaustavili, tako da mislim, baš iz tog razloga nisi često viđao, ali ja sam ga, na primjer, jako često viđao jer smo se mi hranili u istoj menzi. Imali smo posebnu menzu za sportiste i košarkaši zapravo se nisu tamo hranili, košarkaši su imali neku svoju menzu, ali mi smo zajedno sa većina sportova i američki fudbal su se hranili u toj istoj menzi i tamo sam viđao Lamar Jackson i to samo što njemu se iz nekog razloga nije svila ta hrana što su nama tamo servirali, tako da on je uvijek naručivao. Ima neki restoran, mislim, Red Lobster se zove u Americi, kao neki, imaju te jastoge i svega toga i on je uvijek tamo smo mu naručivali da jede, tako da za sportiste, kao što on dobro mišlja, za njih nema baš pravila, oni rade kako hoće. Zdravo se hranio, tada je vodio računa. Da. I jastoge je naručio. To. Interesantno mi je zato što mi o tom nekom college životu, mislim, znamo iz filmova, a to je naravno preuveličano, romantizovano, mada ne znam. Zapravo nije, ako si baš kao ako nisi sportista, ako si samo student na koleđu, onda jeste takav život. Mi smo imali, baš na prve godine sam imao priliku da na tu neku žurku što organizuju ta bratstva, sestrinstva, to sve što imaju. Louisville nije toliko jako poznat po tom, ali ima isto dosta tih i onda sam otišao na tu neku prvu žurku i to onda stvarno bila ludnica. To je sve i svašta, to se iznemi sa neka kuća van kampusa i uništi se ta kuća, haos bude, nisam ja bio na to jednoj žurci, čuo se da je propao i plafon i svašta se dešavalo. Znači ne preveličavaju toliko Ne, pogotovo ta Arizona, ti neki što su baš poznati za te žurke, tako da Louisville nije toliko, ali opet su bile dosta dobre žurke. Da, znači... Ti bi izabrao neki koji je poznat po žurkama, znači? Ima si, puno sporta. Ja sam imao drugi, znači taj jedan drugi iz Izraela koji bi moj cimer i sve to, njemu je, bilo mu dobro na Louisville, on je baš došao u Ameriku zbog toga, on je hteo da se provede, njemu plivanje nije bio toliki prioritet, niti škola, on je hteo da se provede. I on se posle druge godine transferovao na Arizonu, zašto su tamo kao najbolje žurke. Znači, on je sportist, on je došao tu da bi samo izlazio i zezao se, tako on se transferovao na Arizonu i rekao da je mu je super bilo. Da, ali dobro, to su iskušenja neka. Jesu, mislim, to i živiš se te 4 godine dok si tamo i prođi kroz sve to. Pa da, ali opet ako ti to postane prioritet, onda ništa od vrhunskog sporta. Ne, nema šanse. Ja mislim da nikad je napredao posle toga, da jednostavno, ali bio srećan, baš se je videlo po njemu. U Louisville bio došao depresivno, došao iz Izraela da stalno bilo i sunčano i sve onda u Louisville, kada mu ona zima, kada pada mrak u 5 posle podne, on uvek u depri neko je bio. I onda kad je otišao u Arizonu, žurke, sunce, sve to, preporodio se. Jeste, bilo je top tamo. I kosa mu izrasla, kosa mu opadala dok je bio na Louisville. Tamo se vratio sa dugačkom kosom posle, kao neki hippie. A rekao si mi pre snimanja i Carlika Jonesa si zakačio na Louisville, i on nije bio upečatljiv, nije imao upečatljivu college karijeru, ali... Da, nisam ni znao zapravo da on bio na Louisville, nego sam gledao neku utakmicu Partizana i vidio sam L, naš simbol sa Louisville, L, baš isto toga, pošto malo drugačije izgleda to naše L, na nekom ramenu ima, ne mogu da setim levo desno rame, nešto tako isto tovirano. Kako da ga googlam i vidim bio na Louisville, valjda taj petak posljednja godina je transferao se na Louisville, tamo je završio, mislim, tu college karijeru. Moram da pogledam da sam se, pošto ja sam 21. završio sam studije, da li je to bilo poslije toga, ne znam kad je tačnije igrao, moram da pogledam kako je bila ta posljednja godina, da, isto je bio na Louisville, sa njim se nisam nikad susretao. Da, ali nije tad dominirao, mislim. Teško u toj college košarci dominirati. Jeste. A opet ima primjera i momci koji su dominirali, nisu kasnije ostavili, možda u Evropi i uspeju neki da ostave traga, ali neki čak i ne. Tako da je vrlo teška ta tranzicija, to vidiš i ti si uspeo.
ajde, plivanje je drugačije od košarke, ali kažeš i sam da nisi nešto mnogo napredovao na jako koleđu. Puno ljudi posle koleđa jednostavno se penzioniše, ne ode u profesionalnu karijeru, zato što ti da bi uspeo u plivanju moraš biti top 0, ne znam koliko posto da bi mogao da živiš od toga i to je jako zeznuto. I onda znaš neki ljudi koji su dosta uspešni to i jednostavno dođu kao svetski juniorski prvaci, evropski juniorski prvaci, dođu na te koleđe i nekako ostanu u tom nivou, ne odu na nivo iznad da mogu da osvajaju medalje na tim seniorskim takmičenjima i onda ne vide point u tome i penzioniču se. Tako da jako puno njih prestane. Da, zato što mi ovde i nemamo baš svest o tome koliko je plivanje popularan sport na svetskom nivou i koliko su ti bazični sportovi, atletika i plivanje u stvari neke okosnice svega. Ja sam to doživio na olimpijskim igrama u Tini, tad sam se prvi put ja negde osvestio kad nisam mogu duđi na plivačka takmičenja, šta znači često šta se znači rasprodaju, plivanje, da. One i rasprodaju se i široka baza ljudi koja to prati. To je stvarno interesantno. Kažem, evo ja priznam, ja nisam imao svest u tome. Kada sam to vidio o Tini, postalo mi je drugačije sam počeo gledam na celu priču. Pogotovo, znači, Amerika, Australija, Kina, ove malo jače evropske zemlje, Grčka isto, znači tamo je plivanje neverovatno, znači ti odeš na neka obična takmičenja, evo to je Pro Series u Americi, to nisu neka evropska svetska prvenstva, ali to je par hiljada ljudi svaki put, skroz popunjeno, to je dolaze da se slikaju sa tobom, to je kamere na sve strane, to je na tako visokom nivou, to je neverovatno, ima tu i po Evropi takvih takmičenja, tako da stvarno u svijetu, kod nas još nije nažalost došlo do tog nivoa, ali stvarno u svijetu je na dosta visokom nivou. Evo, pošto Paja radi podcast pod kapicom i znamo koliko voli vaterpolo, pre podcasta si mi jednu zanimljivu pričicu ispričao, odnosno dao podatak što jeste u suštini na velikim takmičenjima, rekao si plivanje se uvek na nekom velikom bazenu održava 20.000 ljudi, a vaterpolo je na neko manje, sa manje gledalaca. Iako je u Srbiji kontra, u Srbiji je vaterpolo daleko iznad plivanja što se popularnosti tiče. Da. Najbolje pričamo loše o plivanju, mene kao vaterpolo uvek, malo mi je bilo zanimljivo, uvek igra sa loptom, nešto se dešava, onako zanimljivo je, duže malo traje. To sam baš primetio, to što sam ti rekao za bazen. Mi smo bili u Kazanju 2015. na svetskom i to mi je bilo nevjerojatno, znaš, plivanje su bili na tom fudbalskom stadionu i ogroman taj neki stadion, ne znam koliko preko 10-15 hiljada ljudi, sve to onda smo išli da gledamo vaterpolo naši, ne bi sad grešno, mislim da smo svoje zlato 2015. Kazanju. Otišao sam na to, mislim, nije baš bila finalna utakmica, neko drugo sam otišao, to neki bio mali bazen bez veze, uopšte nije bilo toliko ljudi, ja ne znam, meni vaterpolo baš zanimljivo nekako i ja sam i u Dohi sam išao da nas gledam, u Dohi kad sam završio svoje trke sam išao da gledam vaterpolo, su opet bili na nekom manjem bazenu, tako da to mi je malo bez veze, ali vratno zašto ne mogu da izgrade dva ogromna objekta i za jedno i za drugo, ali sad, na primjer, u Parizu su super uradili, kad se plivanje završilo, su prebacili vaterpolo taj ogroman bazen, i finale je bilo neverovatno gledati. Nisam uživo uspio da gledam, ali sam preko TV gledao, stvarno je bilo fenomenalno. Pa sad ćete se družiti u Singapuru sad. Hoćemo, da, tako da treba vidjeti. Sad tamo isto bila frka oko bazena, valjda je trebalo plivanje da bude u toj nekoj glavnoj dvorani i da li se nisu uspjeli da izgrade bazen, bilo neki problemi sa grade, montažni bazen negde sa strane, tako da ne znam ni gde si vaterpolo posle da gurnu, nas su gurnuli sa strane, sad nemam pojma šta će sve to da se dešava tamo. Biće gledanje svetsko prvenstvo u plivanju, to će biti, napravit će oni sigurno sam nešto dobro. A kaži mi, sad Singapuru smo se dotakli, malo skačemo s teme na temu, kako sebe vidiš, projekcije neka Singapura? Šta očekuješ tu ili negde po rezultatu koji si sada u svetu? Da li možemo da se onako potajno nadamo? Morao bi da se posavjetujem sa trenerom, sa samim sobom, šalim se. Da, sa samim sobom, da. Kako se zove, pa ne znam, znaš kako, sve mi se jako neobično ove sezone. Ja nemam pojma šta ću da uradim. Ja ovako idem iz takmičenja, ja ne znam da ću da se udavim ili ću da oplijem neki rekord, tako da sam se tako nekako spremam i ne znam šta da očekujem. Ali eto, sve teklo kako treba i ako sad sam na 21.7 na tih 50 krav. Ako spustim na 21.5, onda mogu da se tek nadam nekoj medalji. Ali za sad sa 21.7 mogu da se nadam finalu. Tako da i da ponimo vreme što sam plivao u Americi i ove godine malo i da spustim, mogu tu top 8 da se uguram. Medalje sad, ali jako puno zavisi. 50 krav je sve jako blizu. Tako da je najbitnije da se uđe u to finale, jer onda ti, ako neko malo zezne, ti malo bolje odrediš, možda ti zezne ti uzmeš medalju. Tako da, uglavnom se šta se desi, ode se na svetsko ili gleda se prijavna lista za svetsko prvenstvo Evropske olimpijske igre i gledaš treće prijavno vreme je 21.2, 21.3. Ali onda na kraju finalu bronza bude, treće mesto bude 21.5. Tako podbaci se veliki pritisak, tako da bitno je da u tom najvećem trenutku da si psihički jak i da znaš da možeš sve da odrediš kako treba i da opliješ što bolju trku i tako se može osvojiti medalja. Znači sa 21.7 možeš u finale, to je vreme za finale. To je vreme, 21.7 su uvijek ulazili u finale,
21-5 je uvek bila neka bronza, 21 nisko 2-3 ti je zlato srebro. Biće, ja mislim, konkurencija nevjerovatna, ima taj Australijanac, Amerikanac, koliko hoće, sad su i Ruse povratili, sad se oni takmiče. Takmiče se Rusi sada. Biće i oni na svetskom, kako sam čuo, tako da biće gadno. Hoće biti kao Rusija, mislim, sad to je politika, ali jel znaš, jel će biti kao Rusija ili opet nezavisni sportisti, ali u svakom slučaju učestvovaće. Učestvovaće sam, ne znam da će biti pod Rusijom. Pa to čak nije ni važno, ali nije ni važno, da učestvuju. Pravit će problema svakako. A željni su. Da, konačno pustili su ih sad koji iz Haveza posle 3 godine. Tako, oni su sad gladni, oni su gladni, to je... Oni su zadnjih par godina tamo imali su tako neka svoja, izmišljali su neka takmičenja velika da bi mogli da se takmiče i da rade nešto, a to vjerojatno njima nije bilo neka velika motivacija, tako da sad kad se pojave pred cijelim svetom ponovo biće zanimljivo. A reci mi, ti sad, dakle, samo si se opredelio za 50-icu, znači nema više stotke, ne, ništa. I štafeta, više ne pravim ni štafetu, više što to zahtjeva tu stotku, to je 4x100 štafeta, tako da samo 50-ica. I to ima sad jako puno plivača, počelo u posljednje vrijeme da se fokusira samo na 50-icu, zašto stotke su sad počeli da provladavaju ti neki mlađi koji više plivaju ne na brzinu nego neku izdržljivost. I stotka se smatra sprintom u plivanju, ali stotka traje 47 sekundi. 47 ti ne možeš da sprintaš 47 sekundi, to je nemoguće. Tako da ovi što trče 400, mislim, atletici. To je, po meni to je neka više srednja pruga, nije sprint. Ja sam uvijek imao problem s tim. Imao sam dosta veliku brzinu, tih prvih 50 metara, uvijek sam padao tih drugih 50 metara. Nisam imao tu izdržljivost koju su imali mali Rumun, taj neki Kinez. Oni nevjerovatno vraćaju tih drugih 50 metara. I to su više presloje da bude disciplina za neke koji su malo više srednja prugaši nego sprinteri. Onda su sprinteri se više propredeli na čistu 50-icu, da i živiš sa koliko možeš, lupaj, mlati rukama, proizvedi koliko snagu god možeš i to. I neko to mi je zanimljivije. Ne volim sad, stotka je zahtjevala kalkulacija, nisi nikad smeo da kreneš maks, uvijek to bila kao neki build up, znači moraš si malo da polako povećaš ritam, povećaš snagu, posle okrete si isto moraš malo kontrolisati, 50 kao uzmeš, cepneš i to je to, 20 sekundi, 21 sekundu, pravi sprint. To je pravi sprint, da. Tako da tu ne mora puno da razmišljaš. I koliko ti sad razlikuje trening, dakle kad si izbacio stotku, šta sad radiš drugačije? Jako puno, jako se puno koncentrišem na samu tehniku, znači imam dane da radim samo tehniku, da nikad nisam imao kod stotke, baš bilo puno, mora si da radiš jedan dan produkciju laktata, drugi dan toleranciju laktata, treći dan ovo, četiri dan ovo, stalo su bili neki naporni treninzi. Ovo je bukvalno trening da se uopšte ne umorim, nešto previše sveta, neka tehnika specifika i onda ću možda, jako puno radim sa otporom. Znači imamo mi te kofe koje, znači to što si ti objašnjavao prije, one što imamo kao neke sprave, znači to kao one sprave u teretani recimo da imaš kao za lat mašinu, imaš tako te tegove da ubadaš koliko hoćeš veliku težinu i sad umjesto da ti vučeš kao latno dole, šipku ti vežeš oko sebe pojas i ti kako se guraš i plivaš to ide na gore. Znači bukvalno ti plivaš i vučeš koliko god kila ti staviš i tako da radi se to, imamo onda kad pulimo one kofice, pa isto tako vučeš kofice idu na gore, radi se sa padobranima, to onim velikim, tako da pravi se što veći otpor. Cilj je da ti i van bazena u teretani znači napraviš što veću moguću kao nabiješ masu i to sve, ali da opet možeš tu masu da iskoristiš u bazenu, zašto jako puno njih se nabilduje, tih sprintera i onda uđu u bazen ništa nisu postigli, ne znaju kako da prenesu tu snagu iz teretana u vodu. Tako da ove vežbe pomažu sa tim dosta da se baš nagroš se u teretani. Ja sam na primjer 5-6 kila sam dobio čistih mišića od Pariza do sad i uspio sam to donekle da nisam još skroz preneo to sve u vodu, ali sam dosta toga uspio da prenesem na tih 50 kralov, tako da jako se puno radi snaga, čista brzina, znači onda se odvališ maks 25, su neku dok ti kad se režeš za 100, ti radiš neke duže malo setove, gde si ti na nekih 95%, recimo 30 minuta. Ona sa pauzama je tako to, ovdje se ti si ovdje na 100, čak možda i pokušaš da zgurneš preko 100% u 5 minuta set. Tako da u tome se razlikuju. I mnogo su veće pauze na trenicima, isto što meni isto više prije. Da. A sa psihološkog aspekta, evo sad kad kažeš 50 metara, ti dođeš sad na takmičenje i to je to, sve stane u tih 20 sekundi. Koliko je to nezgodno? Ti da plivaš 400 i da imaš sporiji ulaz ili neki slabiji okret, imaš vremena, ajde da kažem, da nadoknadiš. Da. Ovde nema, ovo što kažeš, pocepaš se 21 sekundu i to je to. Jako je nezgodno. 50-ica, zato što desi se, primjer, olimpijski šampion McEvoy. On je prošle godine na svetskom u Dohi imao fenomenalnu kvalifikacijnu trku, fenomenalnu polufinu trku, on je ubio, znači toliko je bio favorit da će da uzme zlato i niko nije razmišljao. Pričalo se ko će srebro i bronzu, on je bio favorit zlato. I on je u toj trci krenuo preagresivno u smislu da je krenuo da vrti previše brzo i krenuo da maši vodu. I na kraju nije uzeo zlato, dobio ga neki Ukrajinac koga niko nije očekivao, koji je lepo namestio tu trku, nije imao neki pritisak, dečko nije osvojio nikakvu svetsku medalju pre toga i ovo prvi put izbio tamo i jednostavno McEvoy se očekivalo zlato, bio malo preambiciozan i
ispromašivao se, nije bio efikasan, tako da i tu ima jako puno tih nekih sitnica i eto uzeo srebro. Tako da jako mora da se, iako je 50-ica, to sam zaboravio da kažem prethodno, nije to da ti sad možeš da ne razmišljaj, da ti kreneš da onako neka životinja, da se ponašaš na vodi. To ipak mora biti tehnički baš onako perfektno i efikasno, da ti možda vidiš ljudi koji onako vrte, ali ne idu nigde. Tako da tu onda jako se puno trenira i taj osjećaj za vodu, da ti taj početak zavesa, taj prvi kao catch phase, da ti se nakačiš dobro na vodu na svakom zavesu, da nemaš i da ne kliziš na vodi. Tako da bi pobedio na 50 krala, stvarno mora sve da se namesti kako treba. I zato se puno i trenira više ta neka tehnika i detalji nego što se samo cepa ovako nešto, nekim maksimum treninzima. Da, a koliko je, znači, važna je tehnika, ajde, jako bitno. Mi svi plivamo i ja kad se trkam sa drugarom. Ja se održavam u vodi. To je to što kažeš, mi mašemo u vodi, kao privid imaš neke brzine, ali koliko je važna ta tehnika i kako pratite, i to si mi malo objašnjavao. Jeste. Kako je u Americi, na primjer, a ovde nismo još došli do tog nivoa. To sam i da u Australiji počeo da koristim, ja to još nemam kod sebe, to sam samo probao jedno, znači ima da se stavljaju neke ove diode svuda po telu i to da ti mere zapravo koliko ti se kači, koliko ti grabiš vode i sve to, i tu se radi neki proces, ne znam, to imaš te naučnike, na primjer, Amerikanci imaju svoje timove naučnika, Australijanci imaju, Kinezi, nažalost to još kod nas nema, ali nema ni u dosta drugih zemalja. Da. I sve se analizira, pogotovo kod desetice, gde je stvarno toliko sve sitne razlike, tu stvarno mora da se izvuče taj maksimum. Tako da šta mi radimo? Mi imamo te podne kamere koje namestimo i onda tačno možemo da vidimo da li mi, na primjer, meni je zavesla mi nisu bili u istoj putanji, mi nisu išli leva i desna ruka pod vodom. Tako da mi snimamo iznad vode, ne znači toliko iznad koliko znači ispod vode. Ja vidim jedna ruka ide malo više napolje, jedna ruka malo više unutra. I to je pravilo neki malo disbalans u mojoj tehnici. Onda smo to popravili. Onda sam video kad smo sjeli ispod da malo odskačem previše na vodi. Onda ajde kako da napravimo, ispostavili se nam je kick amplituda udarca nogom je bila previše velika i samim to me izbacivalo cijelo tijelo iz ritma. I onda kad sam naučio kako da radim malo uži kick, onda mi je to pomoglo da budem stabilniji i mirniji na vodi, da mogu i da bolje prebacim ruke i da sam generalno više na vodi, tako da ima stvarno oko te generalno plivanja, ali toliko ne fokusiraju se toliko na dugim prugama, nego na sprintu toliko ima tih sitnica koje mogu da se ispravi i poprave da neko može da napreduje, to je nevjerovatno. I evo ja danas otkrivam neke nove stvari, tako, gledajući druge ljude. Da to mu dođe kao nauka neka, bukvalno. Pa bukvalno prelazi u nauku. Američki, znači njihova reprezentacija angažovala jednog, borim se kako se zove, ali on je završio aerospace inženjerstvo i tu propulsiju i tako to, i on njima pomaže kako da ti, znači, generalno glavni cilj u plivanju je kako da smanjiš otpor u vodi. Jeste da budeš brz, ali kako ujedno i da smanjiš otpor u vodi. Kako da ti bude takva tehnika da si ko, znači, strela da ideš u vodi. I oni su, na primjer, isto tako snimaju to iz 10 različitih uglova i onda se sve živo analizira. Tako da imali su tog nekog naučnika za rakete i propulsiju i sve to koji im pomaže oko svega toga, što je neverovatno. Mislim, zato jesu najbolji kad imaju. Kad ti možda priuštiš tako nešto. To je... Pa dobro, sad već toliko ste napredovali svi fizički, da kažem, plivači, da sad mora, da bi se spustila koja desetinka, ono što ljudi ne razumeju, kao što ti rekao, nije lako. Hiljaditinka da spustiš je teško i sad traže način da spuste malo više vreme, šta mogu da urade, jer evo, koliko sad iznosi svetski na 50, jel znaš? Još uvek je ostao isti, 20,9. To su onim dugačkim kostimima. Ali u odelima. Bez odela nije niko se spustio ispod 21 sekundu. To je sad pokušavaju da urade. Sad su, evo, ne znam, čuli ima sad ove neke nove, zove se Enhanced Games. To je ono da je sve dozvoljeno. Doping je dozvoljen, sve živo i to sad ne znam ko financija, ali to su neke bolesne pare u pitanju. Počeli su da kuplju... Pa to bolesno izvuči. Pa da, znači uzimaju steroide i sve to. Jeste sad on ima kao tim lekara koji to sve prati. Ja sam bio jedan plivač, ne znam da li ste čuli iz njega, zove se James Magnussen. Zvali su ga australijska raketa, ne znam kako pre još, i on je bio nevjerovatan na 100 kraul i 50 kraul je bio solidan, jedan od njihovih najboljih sprintera. I on se prijavio za to i sada je plivao tamo 50 kraul, ali on izgleda kao Hulk neki, znači ono bolesno naš izgleda, pogledajte posle sliku, on ne može da uđi u kosti. Pogledat ću baš. Nevjerovatno ti steroide i onda je, na primjer, nekog Grka su isto kupili, znači oni nude pare i sve to i uzimaju plivače i mislim da plivanje atletika su im glavni, hoće da se obori taj rekord na 50 kraul i da se obori rekord na 100 metara trčanja. Oni hoće da vide ljudske sposobnosti kada nema nikakvih ograničenja. Pa da, znam, ali taj rekord, kome neće biti validan taj rekord? Nije validan, pao je rekord. Znači, neko je sad jedan plivač iz Grčke koji je bio jako dobar sprinter, se penzionisao plivanja i svi su mislili da je gotovo, on zapravo otišao je tamo, znači mora je zvanično da se penzionisao da bi učestvovao u tome i koristio je doping i sve to i eto, oborio je svetski rekord, ali to sad nije priznato, ali dobio ono $1 milion, koliko su već isplacivali za te rekorde, tako da on sad penzionisao, sad da živi lepo do kraja života, ali žrtvuješ naš zdravlje i to, tako da... Pa da, žrtvuješ zdravlje i šta propagiraš, malo mi je bez veze priča, ali baš je bez veze priča, ali dobro, ajde, mislim, svet se igra, očigledno, istražuje... Pa to koji onim starim danima, znaš,
ti ljudi što imaju par, ne znam da li to Arabi, ne znam ko financira stvarno to, ali ono će, znaš, ono plaćaš da gledaš ljudi kako se bore protiv životinja ili gladijatora kako se bore, tako bukvalno je da to. Pa stari Rim, bukvalno. staje pa na tu Stari Rim, formu, meni to bukvalno malo je bez veze i Jeste, gubi se identitet sporta s tim stvarima, ovako treba da postoje granice, ali što ja isto ne volim kod sporta, to ne pričam puno o tome, ali jako puno u sportu ima, što ja ne volim, to se zovu TUES, therapeutic exemptions ili nešto tako. Dakle, jako puno sportista što sam kroz karijeru primećivao je koriste nedozvoljene supstance, ali im je odobreno jer imaju neke zbog medicinskih svrhi. Ja to nikad nisam baš bio veliki fan toga, tako da koliko je čistio ovaj normalan sport, nemam pojma, ne bi sam nikog da optužujem, samo što ima jako puno tih što lekari odobravaju, pa se koja znam za pumpicu, ovo za astmu, svi žive u plivanju ima astmu, znači to je nevjerovatno koliko ljudi kao ima astmu, a to nije prava astma, zove kao neka kao sports induced asma, znači ona kao zbog sporta kao dobije neka astmu i daju ti inhalator i sve to živo. Imaš puno, vidiš, plija se 50 krauli onim call roomovima, znači tim sobama gde se ti pripremaš za trku, onda cijepa, samo što ne pad unese koliko tu vlače unutra. Meni stvarno mene panika kad ih gledam tamo kako radite neke vežbe da bi uvukli što više. Tako da. Pa, pazi, započeli smo jednu temu koja je vrlo škakljiva i imali bismo sigurno sva trojice kažemo nešto na tu temu, ali znaš, kako ne možemo da guremo nikome prstu u oko bez, a sigurno znamo svi da ima toga. Ima. Atletici pogotovo su padali kad pogledaš, mislim da ima neka lista da od top 10 najbržih sprintera na 100 metara, samo jedan nije pao na doping testu nikada, to je Usain Bolt. Da. Svi ostali spopali na doping testu. Tako da. Još pokojni Duško Koreć tad rekao pobjeda sporta nad farmacijom, tako da dok ne obore na tim izmišljenim igrama njegov rekord, dalje će to biti validno, ali eto vidiš, ali pumpica za astmu vjerojatno pomaže prilikom disanja, otvara. Koliko to pomaže ljudima koji stvarno nemaju astmu, nemam pojma, nisam neki doktor i to, ali ja ne vidim svrhu ni u čemu u tome. Ja sam ja sam bio klinac, imao sam još pre koleđa. I tu su se mi nešto ložili, isplisivala se suplementacija, mislim sve je naravno to bilo, ništa se to nije ozbiljno koristilo, bili proteini, magnezijum, možda kreatin se koristio. Ja sam to sve, znaš, kao fokusirao se ugljeni hidrata, unosim ja ništa nisam plivao, bez veze sam plivao. A sada, ništa ne pijem ništa, kao protein shake, pola puta i zaborim da popijem posle treninga, ja to sad plivam najvrže vremena. Tako da to sve ne pomaže to ništa. Ali paziš na ishranu generalno, mislim, moraš da paziš. Obraćam se puno, zašto ja sam na koleđu sam se puno ugojio. Kad sam bio tamo, ta američka hrana, to je malo više procesovano, malo više šećera stavljaju u sve živo da bi te navukli i to. I primećio sam se ugojio. Sad nije se to vidjelo meni se u licu vidi, meni lica postane okruglo, znaš. I trbušnjak i to mi lica postane okruglo. I baš sam počeo da se fokusiram, da sam kuvam, da se ne hranim toliko po restoranima i napolju. Pre sam se baš puno hranio napolju, sad sam kuvam, pravim kao spremam u nedjelju kad je malo više slobodnog vremena, spremim ručkove za prva 3 dana u nedjelji, večere, tako i onda. Bravo, super. Tako. Mora se strah. Postao si i kuvar, znači. Jeste. Nisam dobar u tome, ali mora da radi. Tako da malo je to bezukusna piletina, riža i to, ali posluži. Da. Znači, nije lako, znači, sam da živiš. Ne, volio bi da sam ko neki NBA da ima milione, da imam to svoje kuvare i sve to, ali nažalost ja sam svoj kuvar, ja pečem. A kaži mi, koliko ti je život promenio, ajde, pošto ovaj podcast je zamišljen da razgovaramo sa našim olimpijcima, koliko ti je život promenio taj odlazak u Tokio, odlazak do olimpijske igre prve, pa volimo da akcentujemo i sve ono što se dešavalo i u sportu, a i van sporta, neki susreti tamo sa drugim sportistima. Šta za tebe kao sportistu znači samo odlazak na olimpijske igre i prilika da braniš boje svoje zemlje na najvećim takmičenjima na svetu? To je stvarno nevjerovatno i kada razmislim, ja sam ceo život pokušao da se kvalifikaš na olimpijske igre, tako da i onda kada razmišljam imaš ljude kao što su Phelps i ovi što su svoji po 20 nešto zlata i to je meni malo nerealno, ali eto, na primjer, ja sam stalno mi je život bio da se dobim na olimpijske igre, da kažem da sam olimpijac i sve to. I eto, 2021. sam zapravo meni se tu to mi se spasilo mi karijeru to što se održali 2021. umjesto 2020. olimpijada. Tako da ja sam na koleđu nisam puno napredovao, nisam uspio da spustim svojih. Na moje vreme na 100 krauli bilo 49.6 pre koleđa, ja sam 4 godine kasnije bilo 49.5 kad sam završio koleđ. To je kad sam završio 4. godinu tog NCAA-a. I te 2020. sam lupila korona, na primjer. Ja rekao, ok, sad da li da nastavim da plivam, nisam baš toliko blizu olimpijskih igara. Nemam pojma, sve se zatvorilo u Americi, došao u Srbiju, počeo tu malo da treniram nešto i ide kao ok, to sve i ponovo se sve otvori nazad u Americi, vratim se u Ameriku, imam se još 1 godinu studija i vratim se tamo u avgustu, počnem ponovo da treniram i dođe neko takmičenje. U međuvremenu ja sam trenirao samo sa istim jednim trenerom, a to je bio glavni trener Artur
i s njim uopšte nisam imao nekog napretka, pošto on jako puno fokusirao na tih 200 crawl i trenirao se više za 200 i onda kao popravit će 100 samim tim, pošto će imati izdržljivost. Ja nisam imao neku brzinu kad sam trenirao te treninge. I nije mi jednostavno ležali ti njegovi trenažni procesi i mi se baš posveđamo onako dosta na treningu jednom u septembru. Baš smo se pokačili, da smo, razvajali su nas ostali treningi, meni baš on viče tu na meni, ja ne mogu, ja rekao ne želim više da treniram, ne želim više da radim, ovo ne ide nigde, ne napredujem, zašto ovo radim. I tu smo se baš pokačili i on je rekao, ok, ne moraš više dolaziš. I tu među vremenu uskočio jedan pomoćni trener Chris i on je rekao, ništa od sutra, treniraš sa mnom, radit ćemo ti ja nešto posebno za sprint, tebi što više odgovara i počeli smo tako 2 mjeseca da radimo, odem ja na US Open 2020. I osvojim US Open, oplijam 48,7, znači spustim 0,7, 0,8 spustim, skoro sekundu spustim, 2 mjeseca rada sa njima, 4 godine nisam spustio desetinku jedno. I ja tu kažem njemu ništa, kao mi moramo da nastavimo, ovo ja sad bio na 17-18 stotinki od A norme da se automatski kvalifikujem za Tokio. I on kao, ok, nastavimo mi da radimo i mislim, kad je bilo evropsko, negde bilo mart, april te godine, bilo evropsko u Budimpešti. Odem na evropsko, cilj je da se pliva 48,5, to je norma. Ja odem tamo, ja skočim 48,1. Oplijem trku života, 48,1 automatski kvalifikujem za Tokio, jedno od bržih vremena u svetu te godine. Vratim se u Ameriku, nastavim da treniram s njim, odem na olimpijske igre u Tokio, oplijem 47,9. Još opet spustim prvi put ispod 48 sekundi. Mislim, Čavić je bio najbrži u to vreme 48,1, ja sam oplio 47,9. Nacionalni rekord si tada oborio. Nacionalni rekord, bio sam 9. Nažalost, izmaklo mi finale za desetinku, jedno nešto jako malo. 12. Jeste, da, 12 stotinki. Da. Ali sve sam ja nevjerovatno za mene. Ja sam otišao tamo, prvo meni, ja sam do par mjeseci pre toga nisam meni bio kvalifikovan, tako da meni samo bio cilj, ajde da odem, da pokušam da odem. Kad sam otišao tamo, rekao, ispucali smo formu skroz ove evropsko, sad šta će biti na olimpijadi, nemam pojma. I neko sam bio dosta rasterećen, zašto sam ipak otišao tamo koje prvi put sam tamo, nema neka očekivanja od mene, nisam ja sad niti gađe medalju, niti ništa i oplivo to 9. vreme, 47 sekundi, tako da bio sam prezadovoljan. Malo je bilo čudno iskustvo zbog korone, sve je bilo onako, znači ti uđeš na taj bazen od 20.000, znaš, ljudi, ogromna arena, prazno, nema nikog, znači ti ja kad sam izlazio u polufinal, napravo ni to dobra atmosfera, zatame oni zamrače svetla, da se ne vidi da je to prazno, kamere su svuda, glasni su ovi ljudi što su na bazenu, ti drugi plivači, treneri, tako to. I bilo je to ok, ako nisi ti premicivao to, na primjer, ja sad izlazim, to uvijek onda pričam, izlazim na polufinale trke na 100 crawl. I sad izlazim ja pre toga i na tim većim takmičenjima gdje je bilo puno publike. I ja sad izlazim i kao Andrej Barna, i kao, samo ćeš tribira, aj Barna, jednako, samo ćeš 2 osobe, znaš kako. On rekao, evo ti se na olimpijadi ili plio na nekom lokalnom takmičenju tu u Subotici. I to mi je bilo ovako, malo sam si nasmijao, mislim, kad sam to čuo i on bilo nevratno, moraš da nosiš maske pred, znači bukvalno ti hoćeš da se nadišaš, ja stalno uzimam pre trke, zašto ne da sam umor, nego tražim mozak više kiselnika, stalno pokušavam više kiselnika i to. I nosiš one maske, ne možeš da diš, svi se znojimo tamo, bila je baš, nisi smeo da ideš da obilaziš ništa i jako je bilo teško da se gledaju drugi sportovi, tako da dosta neobična olimpijada, ali meni u mnogo boljem sećanju nego, na primjer, Pariz. Ja samo idemo napravim jednu digresiju, da si počeo ranije sa Chrisom da radiš, ko zna šta je bilo? Da sam odmah na početku, prve godine kad sam došao na koleđ, pošto on je bio asistent, on je bio pomoćni trener, Artur je bio glavni, Artur je uzimao nas koji smo bili kao malo veći potencijali. I on je se trenirao i zapravo pod Arturom jako puno njih je uspalo, ali ja nisam bio jedan od tih koji je uspao. Znači, meni uspeli su svi ti koji su, jedan koji je plivao 200 delfin, jedan dečko što je plivala 200 crawl, tako da oni su uspeli, ja koji sam bio sprinter, meni to baš nije ležalo. Tako da sam počeo skrivati na prvoj godini fakulteta. On je taj koji mi je skrenuo akcenat i na tehniku i na te sve neke stvari koje su me falile. Tako ja sam plivao, znači, sad koliko znate o plivanju, ali slabo znamo, zato ti slušamo. Da, znači noge se plivaju, generalno radi se 6-udarni crawl jako često znači 6 udaraca crawl na jedan zaveslej. I to jest na 2, ali to nije sad ni bitno, to je više kao neka tehnika. Ali generalno treba da se konstantno radi noge. Ja sam, pošto sam kao mali lošu tehniku naučio i niko mi nije na vreme to ispravio, tako da mi je ušla u krv ta neka loša tehnika da su meni ukrštale noge, što se često ukrštaju tako dugo prugašima. Tako da ja nisam imao te noge, to ti je bukvalno kao motor koji te gure, ja sam više na ruke plivo i tu nešto kao malo radim nogama. I onda mi on skrenuo akcenat, ajde da pokušamo sada cijelo leto samo da radimo na nogama. Znači da radiš konstantno taj 6-udarni crawl, da to prašti, da stalno rade noge, iako ti bude neprijatno, nije veze kad dođe trka, kad ti to uđe podsvesno tu kao mišićnu memoriju, kad ne moraš raditi o tome, to će ti puno pomoći. Tako da on je za to jedno leto što je radio sa mnom, prerodio sam se, znači skoro sam postao novi plivač i
od tad sam konstantno napredovao i ulazio u finala svetskih, evropskih medalju, tako da sve to zbog njega bilo. Tako jako puno znači trener u plivanju. A na tim olimpijskim stvarno si otplivao vrhunsko vreme, čak sam negde pronašao da je problem, po znacima navoda, što su i drugi tada otplivali nenormalno. Dakle, najbrža trka u istoriji. Ti bi sa ovim, najbrža trka u istoriji, inače bi ti sa ovim vremenom bio u finalu dosta lakše na svim drugim takmičenjima. To je bilo prvo takmičenje da neko sa 47 sekundi nije ušao u finale. To znači, pre toga bilo koje evropsko, svetsko, olimpijske igre, medalja, mislim da je medalja u Riju, 47,8 je bila medalja, ili 47,7 je bila medalja. Znači ono na desetinku od mene je bila medalja. Ja bio 9 s tim u Tokiju. Tako da u Tokiju, u toj polufinalnoj trci su svi imali trke života. Nisam samo ja, svi smo dobro nisu baš svi, ali dosta nas je otplivalo baš najbolje vremena i to bilo nevjerovatno da ja 47,9 bio. Tako da ja sam vidio vreme, prezadovoljan vidio 9 i malo sam bio tužan, rekao ne vez, najbolje vreme, ne mogu biti nezadovoljan. Nevjerovatno, stvarno. I meni jako dugo posle toga trebalo, to je neko bila moja savršena trka, što se jako rijetko dešava, onda mi posle toga bilo jako teško da popravim to vreme. Ja u 21. kad sam to plivao do 24. Iako sam radio sa Chrisom, iako smo konstantno plivali na tom visokom nivou, vrtao sam se stalno na 47,9, 48,0, bio sam tu, ali nikako da popravim to vreme. I onda, konačno, 2024. da sam uspio da skinem to vreme. A to, pošto su imali sjajne trke, evo sad mi prolazi kroz glavu, jel može ambijent, to ne ambijent, nego bazen da ima uticaje ili ne? Bazeni imaju utjecaj u smislu, na visokom nivou ne toliko, što su svi građani isto ta Mirta Puls firma, ti gradi uvijek te bazene za velika takmičenja, pošto su sve montažni bazeni, ali ti ako odeš na neko ovako takmičenje da su neki malo loši bazeni, što imaš tu po nekim malo siromašnim državama, tu utiče bazen, ali generalno na visokom nivou ne toliko, ali šta mislim da je puno uticalo, što su bile olimpijske igre, svi smo bili motivisani, ali opet je bilo prazno, pa nije bio toliko veliki pritisak, nisi osjećao tako neki jako veliki pritisak, mislim da su svi bili malo opušteni što se toga tiče, da smo svi zato imali dobre rezultate. Ali na primjer Pariz, ja kad sećam se, ja nije da se često uplašim nešto pre trke, nemam taj neki strah i to, ali sećam se, izlazio sam to polufinale u Parizu na 100 kral, ono je bilo nevjerovatno, ono se treslo sve, znači to je bilo toliko glasno, toliko su blizu ljudi bili bazenu, uglavnom se naprijed da su to malo dalje, ja izlazim, prolazim pored, odmah su ljudi do tebe, odmah vrišta si, mašu, tako da to je stvarno bilo nevjerovatno u Parizu. Imao si znači Malo me uhvatila, kako kažu, prpa je to. Prpa malo bila, da. Bila je, ali ne znam zašto, 2024. mi je bila najuspešnija godina u karijeri. Znači, svetsko finale, 5. mjesto na svetskom, 6. koji sam bio, sad zaboravio sam. Evropsko 2 medalje, najbolje vreme, ubedljivo. Znači, išao sam u Pariz kao neko ko ima šanse za medalju. I onda sam možda sebi stvorio neki pritisak, stvarno sam bio prespreman i 47-6 što sam plivao, mi mislim bilo 4. vreme u Parizu, što sam ja plivao na evropskom. Znači, ja sam onda sam ponovio svoje vreme bio 4. i 5. da ne bi uzeo medalju, nažalost, ali bio bi jako blizu medalje. Ali ja sam tu baš u tom polufinalu, kvalifikacijnu trku sam solidno otplivao, tu sam bio zadovoljan. U tom polufinalu, baš kad sam trebao da razvalim, nisam imao tu trku koja mi je trebala, dao sam maksimum, jednostavno nešto nije štimalo i tu se nekako završilo moje olimpijske igre. A jel vas je poremetio po znacima navoda taj Beograd, iako je to fenomenalno iskustvo, da li se tu potrošio možda emotivno sad? Dakle, pričali smo jako puno o tome. Verujem da ste analizirali, zato što... Nisam primetio, ali to je sve podsvest, znaš, taj nervni sistem, ti ga samo kad tako spržiš i na sve te, imao sam baš puno jakih trka, kvalifikacijih, polufinala, finale, 50, 100, štafete, sve živo što sam plivao. Tako da moguće da sam se jako puno istrošio, pošto pošto kad sam ja vratio na treningu, imao sam mislim mesec nešto dana između Evropske olimpijade i vratio sam na trening i baš sam loše plivao na treningu. Rekao, nema veze, neću puno da razmišljam, sad sam plivao super trku, ako sam sad plivao 46, moći ponovno plivam 47-6, nije to problem, ali jednostavno nisam uspio to i sad šta je bilo tu milion malih stvari koje su možda uticali na to, ali jednostavno kad sam trebao da plivam dobru trku nisam otplivao i to je najgore kod plivanja, jer svake 4 godine čekaš te olimpijske igre koje su za nas najveće takmičenja i sad ako ti se nešto ne poklopi, ako nešto nije kako treba, malo se razboliš, to je to, ne možeš ništa drugo. Dobro, opet s druge strane medalje na Evropskom prvenstvu i to je jako lepo, nešto što ti negdje karijeru boji, nešto ćeš pamtiti ostaći i medalje za ovaj krajnji slučaj. To sam baš, to sam često pričao o tome, pošto meni je cilj kad sam završio bio Tokio, kad sam bio 9. Rekao da li da nastavim plivanje, imam ovaj posao, pa rekao aj pokušajući posao i plivanje, zašto hoću da budem finalista olimpijskih igara. To mi je cilj, znači hteo sam da budem, sad sam bio 9. Rekao ajde da pokušam da budem finalista i tako da okončam karijeru. Nisam razmišljao o evropskoj i svjetskoj medalji, rekao da uđem u final olimpijskih igara. Pošto to finale je stvarno nevjerovatna trka, to je fenomenalno osjećaj da plivaš u finalu i to me nekako dalo podsticaj da nastavim da treniram, da se spremam i tako, 3 godine se spremao i evropsko medalje super. I onda podbacim olimpijadu i pričam se, kao jer bi da si ušao, da si bio 8. na olimpijadi, ali da nisi uzeo medalju na evropskoj, da ti to možda bolje. Onda se razmišlja, pa rekao i nije. Za medalje, uzeš medalju, će ti stojati da si uzeo neku medalju, da si osvojio, pošto ja nemam
seniorskim medaljama mediteranske igre i pre toga ništa nisam osvojio. Ali ja ni juniorsko, ja sam uvijek bio tu negde blizu, ali nikako da uzem nikakvu medalju. Juniorskom sam bio 4. 5. Eto, na seniorskom sam bio 5. 6. kad sam bio u Dohi, nikakvu medalju. Eto, konačno to je evropsko da ja imam neku medalju sa seniorskog. Pa da. To je baš teo sam da konstatujem da li bi menjao 600 mesta, ajde ja bih rekao u Parizu ili medalju. Mislim, ipak i medalja. Jeste, da. Jer ovo ostane zapisano, ali na kraju 6. ili 9. mesto, niko ne pamti to. A opet i 9. mesto je fantastičan rezultat. Jeste. Ok, finale, pogotovo što ti plivaš ove atraktivne discipline. Jeste, da. Moramo ljudima i to da pojasnimo, nije ista trka Ne. na 800 i na 100 i na 400 i na 100. Da, malo je nezahvalno da kad to spomenu, ali svesni su svih toga. 50-100 kralos je jednostavno najatraktivnije. To su ti sprinti, to ko što je ti atletici, imaš 110 trčanje. 100 metara, uvijek na atletici ne možeš nađeš kartu taj dan kad je 100 metara. Jeste, isto tako je 50-100 metara kralo, to svi gledaju. 100 metara tako neka kraljevska trka je zovu, a 50 je ono čist sprint, to je ljudima najzanimljivije, to ono vidiš te životinje od 2 metra koji se ono ubijaju u tom bazeru i nekako jako je zanimljivo. Tako da to su stvarno te atraktivne discipline i to se i živi pliva i tu imaš ljudi koji imaju malo bolje fizičke predispozicije. Ja sam visok 190, 190 mi je visina, ja sam jedan od nižih. Znači ja sam među najnižima tamo u tim sprint disciplinama. Generalno su, Caleb Dressel isto moja visina, ali generalno su svi tu na skoro 2 metra. Tako da ono najbolje što i nekako taj sport ima, odu na tih 50-100 metara ako imaju te predispozicije. Da, pa to je možda i najveća konkurencija. Jeste, da. Sigurno. I pogotovo što je toliko kratka trka da su svi toliko blizu. Tako da ono, sve, znači ili si prvi, drugi ili može biti tip 15 i 16 ono u malom. Pa dobro, ali imaš priliku za medalju, ovo je za finale. Sada na svetskom, da. Pa imaš i za LA, ima fora do LA. Da, što najveća fora kad sam oplivao ovaj 21.8 prvi put na Serbia Openu, nisu još izašle zvanične norme za LA, ali ja mislim da sam se već sad sa tim vremenom ću biti kvalifikovani za LA. A kad kreću te norme? Sad je 2025, ili od sledeće godine? Mislim da od sledeće godine kreću. Da, 2 godine unaprijed da kreću. 2 godine, da. Da, pa kad postoje, pa verovatno da, ja 21.8 bi mogla bude normalno. Uvek se gleda, mislim, 14. mesto sa prethodne olimpijade, a to je bilo 21.9 čak možda. Imaju znači to. 14. mesto je uglavnom bila norma, sa prethodne olimpijade 14. mesto. To gledaju kao norma. Zašto ne žele da pre bile, mislim, 16. i pre se išli sa B normom i sada oni hoće da ograniče, zašto previše plivača se kvalifikuje, zašto ima se neka malo disciplina, neko što si rekao da je malo slabija konkurencija i tu su malo slabije norme, onda se ljudi vide to kao neku priliku, onda gurnu se i odu na tim disciplinama i hoće sad da ograniče malo broj plivača, pošto nas je stvarno puno nas jako na olimpijskim igrama. Da. Kad krenu one kvalifikacije. Ja, kad krenu one prve grupe, ovi jadnici su na wild card vodu, znaš, ima ljudi koji nisu plivali u bazenu pre toga, pa onda čekaš ih 2-3 minuta da završe 50 kralova, mislim, tužno je malo, ali... Erik Jegulja mu sam bar. Erik Jegulja, jeste. Da. Dobro, on se borio za život onih zadnjih 30 metara, mislim da ono bila direktan prenos borbe. Ja mislim što to je olimpijski duh. On je 100 kral plivao. 100 kral, da. Ali gledao sad kad smo njega plivao 2 nedelje je plivao 100 kral. Da, ali meni, znaš šta, najjača priča njegova je što je on posle godinu dana, ako je tad plivao recimo 2 minuta, znači sad ljudima objasnimo, to je 48, ajde tad se možda plivalo, nije ni bitno, on je plivao 2 minuta, 2 nešto, ali je na primjer posle godinu i pol dana on spustio na 58,9 sekundi. Moguće, znači, jeste. Nešto je impresivno spustio. Ok, to opet nije ni blizu nikakve medalje, ni norme, ali čovjek je za minut spustio, a mi pričamo sad o desetinkama, hiljaditinkama, mislim da je minut... Ne, to je nevjerojatno, tako mali period je i to. A onih 30 metara ono više ni plivao. Dakle, ono je izgledalo kao najveći amater. Ne se nakačio na stazu ili nešto da dođe do ga dana, bilo je baš... Da, baš je bilo malo je falo, ja mislim da uleta i da ga... To je tužno što nema ljudi uslove, znaš, ja bih volao da ceo svet može da pliva ono fenomenalno i to, ali nažalost nemaju svi bazene, uslove, nemaju stručan kadar, tako da ti može toliko talenta da se nađe u tim nekim manje razvijenim zemljama, to je nevjerovatno, samo što nemaju te uslove koji su potrebni. Pazi, ti si rekao visina, sigurno Afrikanci imaju te fizičke predispozicije, isto kao za atletiku, verujem da bi i za plivanje, ali prosto nemaju uslove. Da. Pa dobro, to ti isto kao, znaš, sad recimo ti si poniko ovde u Srbiji, u Spartaku, ti nisi imao uslov u odnosu na ove najbolje. To. Tako i on ima uslove u odnosu na tebe, ali ni ti nisi imao uslove. Jeste, to je ono što ljudi često zanemaruju kada komentarišu učinke sportista, pa kao 9. na olimpijskim igrama, 9. na olimpijskim igrama, 9. na planeti. A 30 za njega imali bolje uslove od malih nogu. Od malih nogu imaju sve, znaju taj program, šta treba da radi, ko sa njim radi,
Da li je, Jeste. koliko je topla voda u bazenu i slične stvari, da sad ne idemo u detalje. Ima tih svih sitnica, da. I tačno se može vidjeti, znaš kako u plivanju jako može da vidiš da li neko ima dobro uslove ili ne po načinu na koji pliva, po tehnici. Ako je neko već vrhunski namešten od malih nogu, vidiš super, znaš da je taj bio okružen nevjerovatnim ljudima, da ima super bazene, super uslove, su oni mogli da snimaju to, analiziraju tu tehniku i namešten od malih nogu i to onda posle lako spuštaš vreme kad se namestiš tako. A ono kad trebaš ko ja u 21. godine ti menjaš tehniku, to je baš mučenje. A kaži mi, došli ovako olimpijskih igara generalno, Paris si doživio malo drugačije, s obzirom da je bilo je i publike, drugačiji ambijent i si imao sa nekim našim sportistima neki kontakt i si gledao neka druga borilišta, pretpostavljam da si košarku želeo da gledaš. To sam najviše htio da gledam, ali oni su igrali u Parizu, oni nisu uopšte bili u selu, oni su tek posle prešli, a to sam jedino i htio da gledam. Mislim, deo sam Noleta isto da gledam, ali mislim da je plivanje jedno od prvih, tako da mi smo sve završili, ja sam već bio na putu na kući kad su počeli košarkaši da igraju, kad je počela ili atletika, tenis, kad su počeli zbiljni mečevi da se igraju, tako da ja sam tu već skoro bio završio. A ja sam to malo i mogu se ja možda da ostavim da pogledam to sve, ja sam tad bio u nekoj depri, ja rekao, hoću da se vratim kući, da odmorim, moram na posao da se vratim, što najgore za par dana, a ovo psihički se ne osjećam dobro, tako da jednom prezaka neko more da... Ti si uzeo odmor, u stvari ideš na olimpijski igre. Pa ja sam godišnji, ja sam stao tako će uzimam godišnji odmor, tako da izazove me su da meni više godišnjeg, što ima dozvoljeno, tako da tu mi izađu susret za olimpijadu, ja to nisu ni računali kao godišnji, tako da plaćen sam od firme da učestvujem na olimpijskim igrama. Znači godišnje nemaju neko odsustvo, nego baš ti od godišnjeg. Pa od godišnjeg, da. Ali fleksibilni su, dobro, tako da nije nikakav problem bio. Da. Nešto još vidiš, to je evropska medalja, nacionalno priznanje i to je lepa stavka isto, mislim, zašto ne reći i to? Toliko truda, toliko odricanja, medalja ti donosi, opet da kažem, neku vrstu satisfakcije za sve ono što si negde sportu i dao i što je tebi sport dao u krajnjem slučaju, tako da i to je lepa priča isto. Koje priznanje tačno? Pa nacionalno priznanje, ili dobiješ kao za osvojenu medalju na evropskom prvenstvu? Ako ne idi aplicira. Ovu penziju misliš? Da, ima to. Ja neko nije se prijavio. Ne, ovi savez za sreću rečili, pa ja sam vratio odmah za Ameriku posle. Prijavi se, nemoj zaboraviti da se prijavi. Bilo je neki problema, mislim, s Čajićem, bilo je tu neki problem oko toga, da li su neko zaboravili, nešto se desilo jednom, ali... Jesam se skoro oglašao, mislim skoro, možda pre godinu dana. Mislim, trenera neko. Ja ne znam, za trenera više nema. Ne, nema više to za trenera, da. Trenera nema, da. Ti bi duplo sad dobio. Da, ja sam sad pozicija, ali ima nagrada, sad ako uzmeš nagradu, uzima i tvoj trener, tako da prijavim sebe, pa to sam sve razmišljao o tome. Andrej Barni, trener Andrej Barni. Andrej Barni, Barni Andrej. Ali koliko znači ta penzija, to posle 40, ajde ti srećom radiš i programiranje, znamo da je dobro plaćeno, moramo da kažemo, ali opet znači, pogotovo u ovim nekim sportovima gde ne možeš ti od karijere da se naplatiš, kao u košarci, fudbalu. To je stvarno super što naša država radi, zašto ja mislim da jako puno država to ne radi. I zato puno sportista pokušavaju da plivaju, da se veslaju, da rade te neke druge sportove za nas, zašto zbog tih penzija upravo. Mislim da je to nevjerovatno, da je to stvarno dobar posao, zašto jako puno sportista jednostavno posjedi ceo život tome i nisu razvili nešto sa strane. I to je sasvim razumljivo, zašto ti imaš neke sporte koji zahtevaju konstantno da si u tome, da se da treniraš i to jednostavno nemaš vremena ni za šta drugo. I onda ti ovo nekako moguće da ti kad se, sad malo, mislim da su stavili 40 godina da počinje. Jeste, 40. To je malo kasno, zašto većina se penzioniše, ja bi to malo možda gurno ranije, ali dobro, to jeste skupo. Pošto većina se penzioniše sa 30 koju godinu i da onda možeš lagano od toga da živiš sa strane, možda budeš neki trener, ne moraš da razmišljaš o financijskim problemima, tako da to ja mislim stvarno super, ne znam kakav je osjećaj dok ne napunim 40, neće vidjeti. Nemoj da žuriš. Da, ali dobro, mislim, u Americi, mislim, iako ostane, ne znam da ću da živim, daleko je to sve, ali... Nemaš plan tu, nemaš jasan plan. Pa nemam, ne znam, razmišljam, možda bi se negdje za Evropu vratio, Amerika je malo daleko i od mojih i od toga svega, zašto dok letove ja ne navatam, 20 nešto sati mi treba da stignem kući, a Evropa, sasvim je lepa Evropa. Amerika malo je antisocijalna, meni to fali kao neko ko je došao iz Srbije, ko je navikao tako samo da se viđa sa društvom i tako to malo fali u Americi, tako da možda bi se vratio negdje u Evropu. Ne znam da bi tačno u Srbiju, meni super u Srbiji, iskreno. Ja Suboticu jako volim kao grad i mirno je, tiho je, Beograd mi malo previše, tu ne znam da li mogu da živim, ne snalazim se baš tu dobro. Ali eto, možda bi se negdje tu bliže u Evropu vratio i tako da do tada ću valjda imati tu penziju, moći da preživim od toga, pošto ovaj IT nas sada sve izbacuje iz posla, počinje da programira umjesto nas, pa ćemo vidjeti kako će budućnost biti za programere. Da, to je ozbiljna tema, ajde sad da se bavimo baš ovdje, možda i nije prilika, ali idemo u neku, baš idemo u neku krajnost, onda da ne gušimo gledalci
Sa tim kako će budućnost izgleda sa veštačkom inteligencijom, da. A šta mi ćemo sad samo napravim paralelu, ako možemo, pošto se baviš time, da li misliš da bi mogla veštačka inteligencija ti pomogne u nekoj pripremi treninga, 100%. Nekoj analizi? Jako puno sad, da moraš da treniraš te modele na to sve, da znaju kako izgleda ta savršena tehnika i to sve. Jednostavno, ja mislim, jako puno oko analiza. Znači ti već se jako puno koristi u sportima, to više da su ti neki brojevi u pitanju. Kod nas je više ta neka tehnika što mora golo oko da vidi. Da. Ali možeš i ti ovako krajiš više neke setove da se sve živo meri, da se meri brzina zavesle, da se meri vreme na 15, 25, 35. Znači to sve ti da ubaciš, on može da ti pravi neke analize i tako to. Ja mislim da već dosta njih koristi u toj sferi veštačku inteligenciju, da im daje neke malo bolje rezultate. Da, u sportu je već počelo, ja znam i u NFL i u tenisu, NBA, da su polako krenule, evo drugar, to je pokrenuo dosta dobro u tenisu, pričali smo nešto i u odbojci, ali to su, upravo si tu negde gde su merljive stvari, broj skokova, način, jeste, da, nešto, to je možda lakše, da kažem. Ovo što treba na golo oko malo da se vidi je teže, ali verujem da će to u budućnosti, mislim, može taj veštačka inteligencija sve da nauči, tako da samo treniraš te modele na to sve što ti želiš da postigneš i daći si optimalne rezultate. Smanjujemo faktor čovjek. Pa da, ali mislim da najviše služi tu da pomogne. Pa da, ali mislim da ne može sama da funkcioniše, morat će tu neko uvek da pomaže od toga, tako da treneri će uvek tu morati da ima to neka aplikacija za plivanje, neko oko se zove, ne znam šta, isto tako pomoć veštačke inteligencije, analizira tehniku i to sve, ali opet to neki treneri iza sve to pomažu oko toga. Da, opet ne može baš sama. Da. Ne može da. A da se vratimo još malo na Tokio, interesuje me ta prva impresija olimpijske igre, verovatno san od kad si počeo da se baviš plivanje, to rekao si već, to je glavno takmičenje, najveće takmičenje kojem svi težite. Kakav već je bio, dakle, jedino, da li ti je pokvarila ta korona i sve oko nje, neki utisak generalni, ili si ipak doživeo to kako treba, i olimpijsko selo, i otvaranje, i... Meni je super bilo, samo to, eto, i oko otvaranja je bilo malo tužno, sećam se, pošto mi smo stali tim tunelima pre nego što se izađe na stadion, da se ovo otvaranje izađe na taj ogroman stadion i gledaš, ali ti čuješ tapšanje, zviždanje, glasove, ali ti gledaš ono prazno, to oni simuliraju na... A oni su nasnimili, nasnimili su i pustili su tako da ti izvešaš i oni kao, znaš, kao, govore nam unapred, kao, maši, deri se, znaš, maši sastavama, tapši, sve to, znaš, i onda mi kao, bili kao, ona glas, nema nikoga. Tako da to je bilo malo, ali sve o svemu jako mi je drago neko bilo, ja ne volim plivanje individualan sport. Ja ne volim baš na takmičenja da idem sam, ovo kad ide onako više nas, kada je štafeta, ovi drugi su bili individualno i nekako imajući njih tamo u sebe mi jako puno pomaže, pošto ti si tamo 2 nedelje pre trke ili koliko već da se adaptuješ, navikneš i sve to i puno pomože, možda mi smo tamo igrali stoni tenis ne razmišljam da će se umarati ili nešto, bilo mi nekako toliko sam bio psihički rasterećen, pošto mi je cilj bio da odem, otišao sam, jednostavno sam bio toliko psihički rasterećen da to mislim bio razlog da sam plivao toliko dobro. I super je bio osjećaj, stvarno, bolje su organizovali, mislim, u Tokiju nego što su u Parizu. U Parizu je baš bila i nekako velika gužva, je bio problem kod transporta do bazena, do tako nekih drugih stvari. Znam da je bio jedan dan kad smo bili u menzi u Parizu, da je ponestalo hrane, da je to neko delo da smo bili, da smo čekali, ponestalo hrane, kao morate da čekati. Baš ko neki zatvornici smo onako stacnama, znaš, stojiš i tako je bilo svaki dan, čekaš hranu. I došlo dugo stojiš tim redovima, jednostavno u Tokiju nije bilo tih problema. Mislim da je menza bila duplo veća nego što je bila u Parizu, tako da mislim da su malo bolje Japanci odradili to, ali što su jako dobro odradili i Francuzi oko publike, oko atmosfere, to, ja mislim, nenadmašivo bilo. Ja mislim, to je sve bilo popunjeno. Znači, svaki sport su popunili to, kad su ih predstavili tamo u centru, ovi što su osvajači medalja, hiljade ljudi, stvarno su fenomenalno uradili. A ja mislim da je i tajming bio dobar njima. Upravo iz ovoga što si naveo. Gde je Tokio bio tako bez publike, ljudi su dugo čekali. Olimpijske igre su najveća smotra sporta, ubedljivo. I sigurno da ne postoji ništa jače od olimpijskih igara. I onda su se ljudi uželili bukvalno. I onda Pariz, gde su pogodili sa borilištima koji su približili publici, gde su uglavnom ta borilišta bila negde smeštena u gradu. A to je bilo problem kod plivanja. Bazen su neko njihove areni poznato, neka velika arena, ali to je bilo malo van grada, tako da nama i malo je problem oko saobraćaja bio u Parizu. U Tokiju mislim da su malo bolje regulisali saobraćaj, ali opet Tokio što je uradio, on je pozatvarao svoje stanovnike, ti na ulicama nisi nikog vidio, mi se vozimo do bazena, ko da je bilo onako neko
policijski čas neki. Pa bukvalno da, ako nisi vidio ti ljude na ulicama dok si išao, nije bilo toliko saobraćaja. Bilo je malo neko par auta, ali brzo si dosta stigao. Ovdje smo se malo mučili da stignemo do bazena, iako smo imali svoju traku, gde se kao samo treba za vozila koje voze do olimpijskih tih objekata. Opet ulaze ti ljudi u traku, opet guža, ovo ono, tako da ja mislim da je bilo par puta meni trebalo sat vremena ili preko sat vremena da stignem do bazena. Tako da tu je malo bilo ono, znaš, i pogotovo što su u početku falilo je buseva, onda nemaš mesta, ti uš u bus i sediš ono, na podu. Nemaš sedište. I to je baš bilo, to je nevjerovatna priča, što svakom kažem, Velimir i ja idemo na polufinale 100 metara kraul. Znači polufinale, ono naša najbitnija trka da bi se plasirali u finale. I mi ulazimo u bus i nemaš mesta i mi sedimo na pod tako, ono, čez 5 sat vremena sedimo tako na podu. To je neozbiljno. To je malo baš... Ali isto je bilo neozbiljno zašto su neki treneri, na primjer, koji su bili iz tih nekih zemalja koji sigurno nisu plivali u polufinalu, oni ti zauzmu mesto i neće da ti ustupe mesto, znaš. Oni sede tamo, ono, naravno te ne gledaju, znaš, da ne bi, ono, znaš da ti pitaš za mesto, ne gledaju te i tako Velimir ja seli na pod i šta da se radi. Da. Još sat vremena. Da. Pa zato si rekao, jednom momentu si rekao da ti je Tokio neko više prijao nego Paris. Bolje mi je nekako bilo organizovalo, opet im je lakše bilo da organizuju kad nisu imali ovih milion stvari koje su... Pa ja vjerujem da bi Japanci organizovali i da je bilo tih milion stvari. Sam čuo puno ljudi da je Peking, da su bile to najbolje olimpijske igre, tako da generalno Aziji oni znaju kako Nisam, ja sam u Tini bio i stvarno... Dobro je bilo? Bilo super, da. Bilo super. Onda bilo baš lepo. Pa znaš kako trudili se, to je bilo koliko beše od 100 godina recimo od... Tačno 100 godina. Nije 100, ali dobro, od 1896, ovo je bilo 2004. Da, nešto, ali nekdo su obiležavali. Uzela im je Atlanta 100 godina. Uzela im Atlantu, ali dobro, to je malo, ali mislim, obiležavalo se to kao naša Atina, početci. Prvi od tada i onda su to obiležavali, ali dobro, to je, lepo su organizovali, stvarno, baš dobro su organizovali. Ali da, nekako, sad nije samo zbog rezultata, ali generalno, da, Tokio mi je stvarno bio jako lijepo iskustvo. Nekako. Jel si tamo stigao da pogledaš nešto, neke druge takmičare? Tamo je bilo se zabranjeno. Mislim da je bilo zabranjeno. Nisam mogao zbog korone i svega toga. U Parizu si dosta lakše mogu. Sad skroz mi je nekako memorija mi ne radi. Ne mogu da setim da sam nešto drugo gledao u Parizu ili ne. Problem je bio što da, mi smo odmah prvi dan posle ove ceremonije otvaranja, ima štafeta i onda ja imam 2 dana pauzu, pa 100, pa opet 2 dana pauzu, pa 50, pa mi nekako sav taj rasprav da mislim da nisam stigao ništa drugo da pogledam. Ali evo sad ako odem u LA, što još ne znam, jako je daleko, moram sad godinu pojedno da vidim. 50 krauli je na kraju, imam samo 50-icu, tako da ili pre toga da pogledam nešto ili posle, ne moram se, nisam više ni toliko opterećen, sad neko više plijem za svoju dušu, nemam toliki pritisak i onda ću vratno otići malo više da gledam ostale sportove. A kaži mi, razmišljaš sada, neke planove praviš, da li bi taj LA možda bio negdje kraj neke Ako ne i ranije. Ako ne i ranije, znači... Da, ne znam, ja sam planirao, zvanično sam ja planirao kraj 24. Brisbane nije sigurno, Brisbane, to nema šanse. Znači eventualno da produžiš karijeru da odeš u LA, da to bude možda kraj. Da, to bi mi sigurno bilo posljednje, ako bi uspod izgoram do toga. 50 će mi dozvoliti da izgoram malo više, toliko ne bi mogao sigurno. Ali da, ako odem u LA, to će mi 100% biti posljednje. Ja sam planirao i Paris bude posljednje. Pošto sam 21. kad sam završio osnovne studije, sam htio odmah i master da završim, da budem gotov. Uvijek sam htio da završim i osnovne studije i master. Zašto sam uvijek tehnički sam orijentisan bio na osnovnim studijama, više to programiranje, sad radim master iz biznisa, htio sam da imam te dve, to završeno sve, da mogu da funkcionišem u više, mogu da nađem posao u više različitih sfera. I onda 21. nisam mogao zbog posla i zbog plivanja, onda sam rekao 24. završam plivanje, fokusiram se na posao i master i nekako tu mi se u glavi da još uvijek plivanje ostalo, rekao aj tu 50-icu najviše, zašto mislim nikad nisam izvukao maksimum na toj 50-ici. 100 mislim da sam stvarno dogurao do tog maksimuma sa tim vremenom sa evropskom 50-icom i uvijek imao sam osjećaj, nisam tehnički bio super namješan za 50-icu, pošto je druga tehnika za 50 za 100. I hteo sam samo da se fokusiram na skinem, da vidim koliko to mogu da skinem i više iz neke lične satisfakcije nego sada imam neka prevelika očekivanja, ali eto, sad pošto ide sve bolje i bolje, sad sam malo i stvorio neko očekivanje pa ćemo vidjeti. Dakle, da. Nisi definitivno prelomio, dakle... Ima li neki nasljednik? Da. Ima talentovane deca tu u Srbiji, sad jako je, teško je, puno je talentovana tu do 18 godina, onda je teško preći taj stepen iz juniora u seniore, sa ko će to uspjeti vidjet ćemo, ne mogu sad da kažemo napred, pošto ne znam, ali ima taj dečko Justin Cvetkov iz Serenjina, što u Novom Sadu trenira, on isto mislim planira da u Ameriku i to će mu sigurno malo i pomoći, pošto sad su više univerziteti orijentisani ka sprintu, nego što su pre bili kad sam ja bio tamo, tako da mislim da će napredovati, tako da on mislim da je tu, on je poskidao te moje rekorde u tim mlađim uzrastima. A tako? Da, mislim da jeste. On je bio član te štafete koja se okitila zlatom, da, na evropskom. Ajde sad skačemo s teme na temu, ali
interesuje me ta trka, Beograd, publika, štafeta, ti plivaš poslednji, kakav je osjećaj bio kad vidiš posle 3 promene, izmene, da postoji šansa ne samo za medalju, nego i za zlato. Pa, nevjerovatno bi osjećaj, pogotovo što smo plivali kod kuće, nismo morali da se mučimo oko putovanja, oko adaptacije, vremenskih zona i svega. Dobro, na evropskom to idemo toliko koliko je na svetskom, ali super bi osjećaj, ta štafeta, meni je jako dobro palo to što sam odradio sam 100 individualno i odradio sam na 100 to što sam želeo, ostvario mi se san, uzeo sam svoju individualnu medalju, konačno najbolje vreme posle 3 godine i onda mi nekako sam rasterećen ušao u tu štafetu i eto, plivali smo ujutru. Ja mislim da to prvi put da sam ja štafetu skakao četvrti. Ja skoro nikad nisam skakao četvrti u štafeti. Četvrti bi po nekim starim kao metodama trebalo da je najbrže, ali to se uvek menja, to neka stave na sredinu, to ima razne taktike, to Amerikanci rade analize i gledaju kako će šta i mi malo i pratimo to i sve. I uglavnom smo uvek imali isti sastav da nam je Velimir plivao prvi, ja sam ili drugi ili treći, ja se tu menjam sa Nikolićem za drugi ili treći, Jaci nam je uglavnom završavao štafetu. I tu onda zbog spleta okolnosti Nikolić nije mogao da pliva, pa je uskočio Justin Cvetko, onda smo malo razgovarali kako će da plivamo ovo ono. I sad ne znam da li sam se ja izrazio idem četvrti ili šta je tu uticalo, ali došli smo do toga u kvalifikacijama, mislim da ja nisam plivao četvrti, da je neko drugi tu plivao ili pa možda i brka, sad ne znam se tačno, ali u finalu smo, rekli smo plivaći ja četvrti i ulazio je, ja sve sad zaboravim ko je bio treći, mislim da je treći bio Justin i mislim da je on predavao peti. Da je peti predavao, Velimir je oplivao trku života kao prvi. Da, znači, on je Velimir je odlično 47.9, prije toga najbolje vreme 48.5, 0.6 u jednoj trci opliva najbolje vreme, u njegovoj godinama je to nezamislivo, tako on je stvarno sve dao što je imao, to mu je bila ona savršena trka što bi rekli. I on kad je otvorio to, čim ja to vidio, ja sam rekao imamo šansu da pobedimo ovo. Pošto su na svu sreću, sad mislim da bismo ih možda i dobili, u finalu su iskvalifikovali Mađare, koji su nam bili najveća konkurencija. Oni su, neko je ranije skočio u kvalifikacijnoj trci u toj štafeti, pošto to su sve, to je toliko blizu. Znači to se radi ta štafeta da kada on ulazi u cilj, ti već krećeš u trenutku, on kada dodiruje taj taster, ti gledaš da se već odrazuješ sa bloka. Znači ne čekaš ti da on pipne pa da ti skačeš. To se kreće unapred, znači to se radi kao neka, moraš da prediktuješ kada će njegov posljednji zavis da uđe, da ti možeš tako da kreneš, da se tu ne gubi puno, pošto želiš da imaš reakcije što bliže 0-0. Znači nekad se desi neki skoče malo ranije, eto Mađari su zeznuli, vežbali su, ali neko skoče ranije, odrazio se od bloka, pre nego što ovaj dodirno, pošto i blokovi imaju senzore i ti padovi imaju senzore isto, te elektronika, i onda ovaj nije još pipo, ovaj se već odraziva, već smo se mnogo odrazili, tako da diskvalifikovani su bili. I u finalu, eto, ja idem četvrti, vidim da su svi smo u liniji, znači ovi su možda sa strane su Grci i Poljaci bili malo ispred i tu smo onda mi, Rumuni, Hrvati, ne znam ko još smo baš bili u liniji. Eto, mi smo tu bili peti, sam ja uskočio i jako me nekad, puku mi adrenalin, čim sam uletao, krenuo sam da plivam, baš nisam ni razmišljao nekoj taktici, ništa, baš sam krenuo maksa od početka i počnem da se gasim. Pred kraja sam video, mogu sam malo ispod vode da vidim da je Grk blizu, da je iza i vidio sam da je Poljak malo iza. I rekao daj da spustim glavu, da izguram to do kraja i čim sam ušao u cilj, nisam baš vidio da li smo prvi, to sam čuo komentatora kako se dere, čuo sam publiku, ovi su iznad mene vrištali tamo kod bloka, onda sam znao da smo pobedili i tu sam baš bio presrećan. Neverovatno, stvarno, ta štafeta, eto, plivamo od 2015. godine. U tom kazanju na svetskom smo prvi put skočili tu štafetu, mi smo se tada borili za 20 neko mesto. Mi smo bili, Tunis, Egipa, znaš, pred kraj tamo borimo se na nož. Kako zove bio Musambani. Jegulja, ja i Jegulja, četvrti. Ne, imaš, ali bili smo dosta loši i eto, stalno progres iz godine u godinu, konstantno sva četvorica, menjao se sastav, naravno bio tu Lendja i Sabu u početku, pa su ih zamenili Aćin i Nikolić i nekako nevjerovatno je vidjeti da smo bili među posljednjima na svetskom i da smo došli do evropskog zlata. To je stvarno bio onako jako lepo. Steli smo da imali smo evropsko finale, svetsko finale i cilj nam je bio olimpijsko finale, pošto smo 10. smo bili u Tokiju, ali mislim da smo i u Parizu bili 10. Tako da nikako da uđemo u to. Pošto za Tokiju 11. mislim ja sam našao, a Pariz 10. Mogu, tako nešto. I izmaknuo to finale i to je malo krivo, ali ne vezi, ima sad ovih mlađih generacija koji misle da će nastaviti taj projekat i da će biti nešto u budućnosti. A ta individualna medalja u Beogradu, koliko ti znači? Jako puno. Mislim, znači, nisam se nadao zlatu, ali Popović, taj David Popović je došao na takmičenje da mu to nije bilo ciljno takmičenje. On je došao tu više da odmeri formu pred olimpijadu, jer on bio kao neki favorit i on je u kvalifikaciji i u polufinalu je plivao na mom nivou. Bili smo dosta blizu. Nemec sam ja znao da može malo jače da udari, ali sam mislio da mogu da ga dobijem. I nekako krenulo je to finale
I sad ja koji inače sam malo brže Popovića na prvoj 50-ici, ja okrećem zajedno s njim, koji je krenuo I kreće ta druga 50-ica i kreće on da me ostavlja. Pjera koja se ja davim. Mislim, ne mogu sad puno da radiš na brzeto trka, ali malo paničim, vidim da mi se odvoje on. I dobro se osjećam i krećem sve jače i ulazim u cilj i vidim da me on dobio i gledam sada ekran da vidim koji sam i vidim nešto 5, ali ja sam bio staza 5. Ja rekao 5. sam rekao, 5. sam podbacio sad kad je najviše trebalo i onda posle vidim, posle su u redu su stavili prvi, drugi, treći, vidim treći sam. I vidim 47-6. Rekao, nevjerovatno da je mene ostavio, a ovo je skoro svetski oborio. Momak je došao na takmičenje da nije ni bio nešto previše tempirao formu, on je skoro oborio svetski. Tako da onda sam tu rekao, ok, zlato nisam mogao sigurno, tako da srebro mislim da mi je 17 mi je Nemeth pobegao, što opet, mislim i on je oplivao najbolju trku, najbolje svoje vreme, tako da je rekao bronza super, eto, prva medalja ne mogu biti nezadovoljan, tako da stvarno je bila dobra trka, 47-6 za mene, nevjerovatno vreme i stvarno sam bio zadovoljan s tim. Zbog toga mislim da i u štafeti sam onda plivao 46-8. Ja mislim da sam sledeći dan sa tom izmenom sam plivao 46-8, što bi možda individualno bilo još brže nego ti 47-6. Stvarno to me nekako namestila ta stotka i posle toga sam stvarno super plivao. Da, to sam negde pronašao da si otplivao nevjerojatno tu poslednju izmenu. Samo što je to ono leteće što kažu. To se uvijek dodaje, ja mislim 0,6 dodaš na to. Tako da, realno na 47-8, ako došlo, to je 47-4. To bi onda možda još brže plivo individualno, opet to je sad šta bi bilo kad bi bilo. Pa da. Svejedno, mislim, i to mi je drago da se oplio ti 46-8 baš kad je najviše trebalo. Ja sam u toj trci plivao 47-1 u toj izmeni, što je meni bila prethodno najbrža izmena, mi bismo bili drugi, ne bismo uzeli zlato. Tako da baš sam oplivao kad je trebalo, to mi znači puno, da sam baš kad je trebalo oplivao to vreme. Timski rad, to je. Jeste, stvarno, ponovila se, svi smo oplivali super trke i momci su mi predali tačno u tom trenutku. Znači, znali smo mi da nećemo voditi, znao sam ja da ćemo morati malo da se izborim pred kraj, pošto jako puno njih stavlja jače napred, da malo slabije nazi, onda je tu bilo na meni da ove slabije dobijem. Pa da, Popović je plivao za Rumuniju prvi, da. To sam poređen je ono penali sad u fudbalu. Jeste. Da li najbolje šutira prvi, peti ili sad su našli da čak i treće da kao da šutira u sredini, tako da to mi je onako interesantno. A eto, rekao si da ti je zanimljivo timski i kad ste ekipa na olimpijskih igrama, koliko ti je zanimljiva ta štafeta, koliko tu možda osjećaš više pripadnosti i Srbiji i generalno ekipi, pošto nemate često priliku da u individualnom sportu da se zajedno takmiče. Jeste, jako volim štafete, znači to je došlo još iz tih dana koledža. Na koledžu je plivanje timski sport. Jeste da ti plivaš samo, ali kada oplivaš trku, ti na osnovu plasmana dobiješ neki bodovi. I ti bodovi se na kraju sabiraju, onda tvoj tim je određeni prvi, drugi, treći, u zavisnosti tih bodova. I onda smo tu, a dupli su bodovi za štafete. I onda na koledžu su štafete bile sve, znači svi smo štafete, tu su se vežbale te izmene da svi budemo na koju stotinku kad se rade te izmene, da se ne gubi puno vreme, tu isto kao one izmene u atletici, znači to mora sve da teče kako treba. I onda smo u međuvremenu smo počeli jako da budemo dobri u toj štafeti, tu u Srbiji na tim svetskim, evropskim i jako se dobro osjećam zato kad idem u te call roomove, te sobe pred spremanje, kad izlaziš na bazen i to sve, uvek jako napeto. A kad idem sa štafetom, mnogo se sigurnije osjećam. Imam ove koji znam, iako ja možda napravim jako dobro, oni će me izvući. Tako da uvek sam se nekako osjećao sigurnije u tom nekom timskom aspektu nego kad sam individualno išao. I zanimljivije imaš s kim da pričaš, zašto ti uvek ideš tamo 30 minuta pre trke, moraš da sediš tamo, da se spremaš i to, i bude malo dosadno nekad i to, ali kad si zajedno uvek pričamo, zezamo se, dosta smo opušteni ovako, tako mi se sviđa, ti kad pogledaš Amerikance, Australijance, Kineze, ove ozbiljne zemlje, oni su svi slušalica namrgođeni, nema tu komunikacije, mi tamo zezamo se, pričamo neke gluposti, skroz je opuštena atmosfera i to mi se jako sviđa i zato mi je jako drago da plivam tu štafetu. Malo će mi krivo biti sad na sadašnjem što je prvi put neću plivati, ali možda ako namestimo 50-icu kako treba sad ove godine i budem imao prostora, čisto da skočim da pomognem toj štafeti. Ne bi se puno spremao za 100, ali možda da im pomognem koliko god mogu. U budućnosti, sad ove godine još ne. Pa dobro, ti vidiš da planiraš, pričaš ti o budućnosti još. Malo, ali to treba sad prvo ovo godine da prođe. Nije lej daleko tako, znaš, eto ga, od čas posle, evo nas, prođe 2025, eto je 2026 i tu je već. Da. I ovako iz opuštenosti oboriš normu i ispuniš normu. Pa to bi bilo najdraže, zašto sad i brže teče vreme, tako nisam preopterećen kada razmišljam samo ovo takmičenje, ovo, nego ovo. Sad ja ne učestvujem više na toliko puno takmičenja, ne stižem sad i zbog posla, i zbog škole, i zbog svega. Ali nekako mi je mnogo lakše sad i psihički. To, evo ja, na primjer, sad sutra imam tu neku trku u Beogradu. I sad ja bi da sam ja pre godinu, 2 dana, ja bi sad bio već
u hotelu, ne bi došao na podcast, nego bi se fokusirao, ono, znaš, trkao ovo, ono, meni sad nekako, ni ne razmišljam toliko o tome, otići sad posle do grada malo s bratom, uživam, nije toliko, rasterećen sam više i sviđa mi se ovako, više uživam u sportu. A to sam i primetio kod drugih sportista, prije kod brata, on se bavi košarkom i generalno kao sportisti su oni mnogo opušteniji i mnogo su mi nekako onako i mentalno mi deluju zdravi i to se, ovi svi plivači svi su u nekoj depresiji, svi imaju neku anksioznost, svi su nešto, uvek su ono ko pištolj su nategnuti, nekako... Pa to je individualni sport. Moguće da se da. Ja mislim da je to teže tu da pobediš, to treba pobediš samog sebe. Jeste. I da stalno sebe teraš u novo, u naš... Jeste. I taj mentalni, mislim, ja se divim svima koji su uspešni u individualnim sportima, stvarno. To nije lako... Da, naprimjer, kod Novak Đoković, kada si sam protiv svih. Pa tako, da, ali znaš, pogotovo sad, tenis ima neku popularnost i novim prostorima i tako dalje, znaš. A pogotovo i mali sportovi gde si manje više prepušten sam sebi i gde nemaš neke uslove koji su iole optimalni da uradiš ono što želiš od karijere. Tako da. Stvarno nije vam lako realno. Pogotovo atletika i plivanje, opet u tenisu ti imaš nekog protivnika, udaraš lopticu, rekao si sam, igra je i vaterpolo igra. Ovde ti za te olimpijske igre ti 4 godine samo plivaš, teretana, popravljaš, trkaš se sa nekim vremenom. I ti u tenisu, na primjer, ako odigraš jedan loš point, kao ok, imaš sledeći point. Imaš lošu trku, ti si gotov. Da, pogotovo ono kvalifikacija. Ne prođeš dalje. Kao već kvalifikacije i polufinale obično su istog dana, je li tako? Dobro, ne zavisi. Da, kvalifikacija će biti rano ujutro, ovo će biti uveče, tako da imaš ceo dan i onda tek sutra dan uveče ti finale. Koliko je nezgodno tempirati, eto ti sam kažeš, ne može da daš maksimum u kvalifikacijama, jer onda se potrošiš pogotovo za to polufinale, a opet znam da se dešavalo, ja mislim sad u Parizu da je neko od plivača ušao kao 15. Sad sam zaboravio. Kinez ja mislim da je ušao... On je jedva ušao u polufinale 100 krava. Mislim su oni Velja bili posljednji koji su ušli u polufinale. On je na kraju borio svetski rekord, osvojio zlato za dužinu tela. Ušao je kao 15. On se kockao, on je previše... Phelps i ovi koji su najbolji, oni su svojevremeno mogli tako da kalkulišu. Zašto imaš kvalifikacije, polufinale, finale. Ako imaš više disciplina kojima se takmičiš, tu se skuplja jako puno trka. I eto, na primjer, taj Kinez, on je bio aktualni svetski rekorder, dolazio na to olimpijske igre kao svetski rekorder i znao je da će uzeti medalju. Sigurno i hteo je zlato i on je tu tempirao formu u toj kvalifikaciji, da se ne bi previše istrošio, da je on jedva, da je bio 2-3 spori, što se ni ne vidi na golo ako ne bi ušao u polufinale. Znači, a postao plivač 6,4, uništio svetski rekord, ubio ih je sve tamo u toj trci. A za malo da ne uđe u polufinale. Kako gledaš na taj termin tempiranje forme? To... Imao sam priliku da razgovaram sa nekim trenerima, kondićim. Da li je to neka fraza ili stvarno možeš da, recimo, kažeš, ne znam, 14. avgusta 2029. ja ću da plivam najbolje vreme, tako ću da napravim sebi da baš tog dana bude najbolje. To moguće? To su više pitanja za trenera, ali to još uvijek nisam naučio, to još uvijek učim. To znači, bar na Andriji ne zna još. Ne znam još, ali naučit ću, čitao sam dosta o tome. Znači, u plivanju imaš tu magiju što svi zovu taper. Znači, taper, sad on ima mikro-makro ciklus i sve to, ali recimo sad u jednoj godini. Ti ćeš da se spremaš za, tebi će ciljno takmičenje da bude u avgustu svetsko prvenstvo. I ti sad hoćeš da natempiraš formu za to svetsko. I šta ćeš ti da radiš? Znači, ti ćeš početi recimo sezonu u septembru i ti ćeš tu malo da radiš više neku tehniku, neko naplivavanje, sad ako ne treniraš samo za 50-icu, i onda ćeš početi, par meseci što, onda ćeš početi malo više u specifiku, onda ćeš možda raditi svoj prvi neki taper. Taper je kada ćeš ti da smanjuješ i intenzitet i kilometražu i ujedno u teretani ćeš promeniti šta radiš, da budeš odmoran, da ti bude nervni sistem spreman, da možeš da cepiš trku, recimo u martu. I onda ćeš posle da se vratiš, počneš ponovno treniraš, malo da gradiš i opet ćeš početi da spuštaš za to takmičenje. Znači, taj taper je generalno zadnjih 2 nedelje pre tvoje trke kada ćeš minimalno da plivaš. Znači, minimalno ćeš da budeš u bazenu, u teretani. U teretani samo nešto da baciš neku mericinku, nema tu više da ti sad dižeš 120 kg iz benča, 160 čučnja, neke nabače, nema ništa više od toga. Samo ćeš da radiš neko kao održavanje tog tonusa u mišićima i u plivanju samo u vodi malo za osjećaj i cepiš malo neki sprint da nervni sistem bude aktivan i to je to. Znači, u taperu to je ta faza odmaranja, što ne znam kako ide u drugim sportovima, malo je to drugačije, košarka, fudbal, tu imaš konstantne utakmice i to sve, ali u plivanju ti znaš da će ti ciljno takmičenje biti tad i tad i onda, kao recimo neka piramida je. I sada ćeš ti, ja ću da radim do, recimo, do
mjesec dana pre i onda ću polako početi da spustim, da će zadnje te 2 nedelje da se baš spusti, ono, da se skroz oporaviš, da se ti kad dođeš na takmičenje nemaš nikakvu upalu, nisi ništa zatinut, rade se masaže jako puno, istežeš se konstantno, možeš stalno biti hidriran, znači da si skroz spreman za tu trku kada ti je dan. Okay. Ali često se desi da se promaše ti taperi. Da li se previše rano počne odmarati, previše kasno, tako da tu je to isto nauka, zavisi sve od, to nekako ti moraš da kažeš treneru, probate par puta, odradite čas, jednom odmarate nedelju dana, jednom odmarate 2 nedelje, možda nekom treba 3-4 nedelje odmora. Tako da to onda isto, to sam ja isprobavao, meni sad, na primjer, pre mi uvijek prijelo 4 nedelje odmora. Kad sam bio mlađi, kad sam puno baš trenirao, sad mi, na primjer, prije 2 nedelje, prije mi 2 nedelje skroz odmorim. Nije više 4, bi mi bilo previše, izgubio bi taj neki osjećaj. No, bitno je slušaš to negde svoj instinkt, svoje telo. Najvažnije je svoje telo. Tako to. I onda ti, zato je bitno u plivanju da imaš dobro trenera koji će se posavjetovati s tobom. Ti imaš ove neke staromodne trenere, to sam baš primjećivao, koji ne slušaju tebe. Oni imaju neku svoju filozofiju, on to gura i sad tebi to govore, njega boli u vimonjuš 10 plivača. I to mi se, na primjer, na koleđu se ponekad tako osjećao. Pa to je ona priča o Arturu i Chrisu. Pa da, znači Artur ima tu veliku grupu koju vodi sad, ono, znaš, Barna podbacio, ova druga je uzela medalju na svetskom. Ja sam uspešan, znaš, a sad to što sam ja podbacio, šta ja imam od toga što je ona uzela zlato, nema ništa od toga, ipak je ovo individualan sport. Tako da meni, na primjer, to što sam radio s njima, to nije odgovaralo, eto, taj taper sam otkrio s Chrisom, radili smo to 4 nedelje, sad kad sam otkrio da mi sad kad radim za sprint, kad malo manje trenam, 2 nedelje mi prija, tako da testiraš, imaš ta neka manja takmičenja, testiraš na njima i onda kad ti dođe svetsko, znaš kako i šta. Jel ti je u planu da možda nađeš nekog trenera da radite ili za sad, pošto ide dobro ovo sa tim drugarom i kolegom? Pa da, za sad, ne pojme, za sad mi ide dobro i on ja učimo jako puno i on je građevinski inženjer, ja sam programer, softverski, tako da nemamo apsolutno nikakve, ali u bojica, eto, upisali smo i neke kurseve tamo i učimo, čitamo i zapravo pa ne znam ni koliko je sad, da li mi je potrebno. Problem je što su svi ti treneri, na primjer, meni Chris, on je glavni trener Notre Dame. Ja sam morao jako puno da putujem tamo da bi trenirao. Ja sam živim u Louisville, sam morao da odem tamo na 2-3 nedelje, pa provedem tamo, pa se vratim. Prošle godine sam bio 2-3 mjeseca tamo trenirao pred Evropsku olimpijadu i to sve. A u Louisville, znaš, mora biti da se selim ako bi išao da radim s nekim drugim trenerom, a to mi sad malo nije idealno dok još uvijek imam još godina na mastera, kad to završim, možda da nađem posao negde drugde, pa da se preselim negde drugde, to opet ima milion nekih faktora, tako da sad ću gurati ovo, pa ću vidjeti. Onda ako ovo stane, ako ne ide, ako vidim da ni on ja nemam pojma šta radim, ako sad skočim 24-5 sekundi na svetskom umjesto 21, onda ćemo promijeniti nešto. Da. Ali eto, okej za sad. Sad, pričao si nam sve kako ti nije išlo na koleđu i kako si u Tokiju na kraju, to je 2021. isplivo to vreme, ali moramo da spomenemo i tu 2019. Ne pričaš često u javnosti o tome, ali opet možda i nekome da bude inspirišuće da si ti imao problem ozbiljan zdravstveni i da si izašao kao pobednik i da si čak uspeo relativno brzo da se vratiš treninzima, pa eto, ako bi malo više ljudima pojasnio šta sve dešavalo te 2019. Da, to je bilo dosta neobično za mene i moju porodicu, pošto ja sam neko koji je generalno vodio ceo svoj život, taj zdrav život, sportski život, niti pušim, ne pijem, popim pa nekada izađem i to sve, ali generalno živim dosta zdrav život. I eto, 2019. sam se spremao za svetsko prvenstvo u Južnoj Koreji. I tu sad mi na Košutnjaku radimo 2 puta godišnje kao reprezentativac, moraš da odrediš sistematski pregled, ti od glave do pete sve živo izanaliziraju, pogledaju, da vide da si zdrav, da možeš da štikliraš, da možeš da se takmičiš. I na ultrazvuku, mamina prijateljica zapravo, doktorica, je otkrila da imam neku masu na bubregu. I oni sad uglavnom to ultrazvuk se radi za srce, ali ona je meni pogledala za svaki slučaj bubreg da vidi da je sve u redu. Eto, nažalost, našli su neku cistu. Prvobitno mislili smo da je cista neka. Rekao, nije opasno, ali treba da se pogledi. Onda brzo ajde na onaj CAT scan, da se to uradi i onda su tamo ustanovili kao tumora, kao benigan tumor. Kao nije strašno, kao može da pliva, može na svetsko, ali poslije bi trebalo da se operiše, pošto ono može da stvara problem. I ja to je odradio svetsko, duše to svetsko bila katastrofa. Ja sam već u svoje glavi bio, ja rekao, umirem, znaš. Zove moje u toku noći, rekao, nije mi dobro, ne znam šta, moram u bolnicu, ali kao to ne boli. Mislim, mene obolelo, ne boli, to inače ne boli. Psihički sam skroz bio pao. I posle sam tog svetska vratio za Ameriku, otišao tamo, univerzitet mi je sredio stvarno one najbolje lekare, da imam pristup i svemu tome. Radili smo ponovo neke slike i to sve i rekli su kao, nama ovo delo je maligno, ovo delo je kao rak. I kao moramo što pre da operišemo. I zakazali su oni operaciju i bukvalno preko reda su me ubacili, tipa 2 nedelje kasnije sam već imao zakazanu operaciju i rekli su mi kao, pošto sam sportista i kao ima neka nova metoda koja će
koje, kad se operišeš tom metodom, jako je brzo oporavak. To su neki laparoskopska operacija putem robota. Robotske asistencije, nešto tako, Da Vinci robot, neki, nemam pojma. I sad, ništa je okej, oni to sve, to su bili neki jako, to su troškovi $100,000 bili za tu operaciju, to su oni sve pokrili, oni su nikakve troškove, to je stvarno super odrađeno. I ništa, ja otišao tamo i sad tačno sećam pre operacije, pošto ja nisam znao kako to da bude sve, i oni mene stavili na taj neki sto i vodimo u operacijnu salu. I ja sad ulazim u tu salu i ostavim i izlazi svi napolje. I iznad mene neki kao hobotnica, neki milion nekih pipa, kao robot sa svim ovim. I hirurg u drugoj sobi i on to kao na kompjuteru, kao da se igra, znaš, kao neki PlayStation, znaš. I u Zavru se završili to, zašto bilo je rizično, jer je bilo dosta nezgodno mestu. I u Srbiji su se bojali da me operišu, zašto bi možda u toku operacije zakačali bi bubreg i možda bi morali da mi vade bubreg napolje. Glupo je a zdrav mi, vidi se funkcija bubrega je sve dobra i sad ovo samo stoji na bubregu. To je malo je bilo unutra, ali nije strašno i glupo je bilo da mi vade bubreg sa 20, koliko sam imao tada, 20 godina. I onda u Americi to, ja pitam doktorku hirurga pre, da li mora da mi se vade bubreg, kao ne, kao ovo ja mogu lagano da odradim s ovim robotom, i ja rekao, ok, super, i on to odradio, ja se probudio, operacija možda par sati trajala, probudio se, on kao sve je bilo uspešno, odstranili smo to, bubreg je super, zašili sve, ok, moraš malo duže oporavak, ipak iako su to mali ti rezovi, sekli su oni meni trbušnjake i sve to, nisam ja mogao da se pomeram puno, imam tih nekih 5 malih rezova i u roku od, koliko je bilo, pa možda par nedelja sam već hodao, 2-3 meseca, posle 3 meseca sam već mogao da se vratim polako u vodu i onda počeo da treniram, vratio se nekom normalnom životu, nisam niti razmišljao nešto da je opasno, ništa radili, svake godine mi rade snimanje da vidu da je sve u redu, tako da nema uopšte nikih problema. Fascinantno im je kako je došlo uopšte do toga, to je generalno u starim osobama se viđa, ne viđa se kod nekog mladog i genetski je isto, niko u mojoj porodici, to smo gledali i šire i to, niko nije imao nikakav takvih problema, tako da još uvijek je neobično i čak su ga i klasifikovali kao da li imao znak i malignog, benigno, to je sve nešto bilo komplikovano, su kao klasifikovali kao unclassified nešto i slali su ga dali na ispitivanje negde, ali ništa mi na kraju nisu javili, rekli su kao dobar si, zdrav si, sve u redu i to je to, nastio sam. To je najvažnije, se kaže, kucnam u drvo, da, to je... A i sad, glupo je reći, ali imao si i sreće što si u tom trenutku u Americi imao pristup takvim stvarima. I što si imao pristup takvim stvarima, jer vidiš i u Srbiji su rekli da je komplikovana operacija. U Srbiji su htjeli da nisu htjeli laparoskopski, htjeli su otvoreno da te operišu, što ja mislim da bi oporavak bio godinu dana, ko zna koliko. Mislim, ja sam imao ovako malo te u Srbiji da ti pravi ceo rez za bubreg, da pa i da ostaneš bez bubrega u krajnjem slučaju. To postoji opcija ako nisu htjeli da mislim, to je katastrofa. Tako da, na svu sreću, to je velika razlika, tačno vidiš u uslovima, između, jeste da je Amerika skupa i sve to, ali opet šta sve dobiješ tamo, jeste da možda platiš više, ali opet imaš pristup najmodernijoj tehnologiji. Tehnologiji, da. Dobro, znači... Bitno da je sve okay. Nisam ni znao da imam problema, šta najgore, ko zna koliko sam ja to već imao, oni su to otkrili, a to vjerojatno nije baš nastalo tada, to je možda još godinama unazad. Skupilo se, da. Da. Možda bilo je to, mislim, 3,5 cm, nešto tako, nije to baš bilo toliko malo u prečniku, da. Da, dobro je, ajde da kažem, usporilo ti je karijeru, ali vrlo brzo si uspeo da se vratiš, eto, da ispravljaš normu. Ja mislim da mi je karijera krenula na gore nakon toga. Mislim, pre toga sam se baš mučio. To se jednostavno taj oporavak, što sam mali od sporta, prvi put da sam ja 3 meseca, 4 meseca pravio pauzu, da nisam toliko bio u vodi trenirao, tijelo mi se skroz oporavilo, tako da nekako sam baš počeo da napredujem i posle toga. Sve mi se nekako namestilo, eto, i Kris mi je došao posle toga i olimpijada i sve nekako počelo da ide. Pa znaš kako, mislim, pazi, šta ti je i negde posvest, negde da ne znaš, ne osjetiš, a možda ti to i usporavalo karijeru. Pa znaš, moguće, ne znam sa fiziologiju koliko bubreg utiče. Da ti toga nisi bio sveta, znaš, da neko stanje, opšte tvoje stanje nije bilo dobro, da je moglo ti dovede do toga da budeš u nekom optimumu, a posle toga kada si bio i što se kaže, negde apsolutno zdrav, da je onda krenula i karijera da ide negde uzbrdo naš. Mislim, ima toga, verovatno. Ima neke povezanosti, sigurno. Sad nisam puno gledao ni to, nisam tako puno se fokusiram. Tako da i sad ni ne priča nešto puno o tome, bilo, prošlo. Da, hvala Bogu. Znam da ima onih nekih ljudi, pošto ja nisam volao puno da pričam o tome, baš zbog toga što ja
nisam stvarno prošao kroz to nešto, kroz šta mnogi ljudi prolaze koji imaju problema sa rakom i tako, oni idu na te hemoterapije i sva razna mučenja, to sve meni stvarno odradio nekako da sam se povredio, odradio neku malu operaciju i to je to, vrati se posle. Tako da zato ne volim puno da pričam o tome, nisam se ja tu nešto ni mučio i ništa i tako ne volim kada onda vidio sam neki mediji tako pišu, uradio ovo, uradio ono, preboleo ovo, mislim, glupo mi je sad šta tu da pričam, mislim, taj doktor je sve to odradio, a ono, ništa nisam ni osetio, brzo prošlo, vratio se u trenutku, imaš ljude koji se ono muče godinama sa svim tim da... Pa dobro, jeste, pravo si, ali Andrej, i ova priča je negde opet inspirativna je za sve ljude koji prolaze kroz neke teskobe. Nekom je veća teskoba, u svakom je njegova teskoba najveća. Jeste, to je činjenica. A tebi taj period, eto, od saznanja, kao što si rekao, i to svetsko prvenstvo, sigurno ti nije bilo lako tih... Ja sam hipohondar, meni uvijek nešto fali, tako da kad sam zdrav, meni fale stvari. Pa mi dečaci smo uglavnom hipohondari svi. Ja koliko sam puta zvao mamu da mi nešto fali, da je to neverovatno. Tako da ja, kad su meni to saopštili, meni su prvo rekao da ciste, ja rekao gotovo umirem, ne možeš da umreš od ciste. Tako da ja sam najgori što se toga tiče. Meni bolje da ne idem kod lekara, najbolje da ne znam ništa. Tipično dečački, znaš. Svi smo za tolom isti. I onaj tamo, verovatno. Ja čim kad imam glavobulja, googlam, rekao, sad je rak mozga, znaš, Taj Google je tek problem. To nikako. Googlaš simptome, bilo čega. Nemoj da tražiš ništa. Ajde još malo da se vratimo samo na olimpijske igre. Interesuje me, jel imaš neku želju, eto rekao si, žao ti je što nisi gledao košarku, jer bi voleo još nešto gledaš, eto možda atletiku, tu trku na 100 metara. Imaš nešto što bi možda eto ganjao u LA-u ako odeš? 100%, znači košarka, sad Nolan nemam pojma će igrati u LA-u, ne znam kakve su mu ambicije. Ide ka tome izgleda. Da, on će igrati u Brisbaneu. Da. Bio neki jako smešan meme, bilo je kao stara generacija tenisera, Nole, Federer, Nadal, današnja generacija tenisera, Nole, još dvojica i onda buduća generacija tenisera, Nole i još neka nova dvojica, znaš. Da, ove deca od 15 godina. Da, i Nole u svakoj generaciji. Tako da nema, ako on bude igrao, sigurno će gledati tenis, jako volim to. Pa volim da pogledam atletiku, 100 metara, skoku vis, meni se otac bavio skokom u vis, svoje vremena, da. Neki juniorski vice šampion Jugoslavije bio u skoku vis i to on nema neku visinu, tako da je uspio to da izvuče. Tako da košarka mi sigurno najveće. Košarku jako volim, to mi mislim najzanimljiviji sport za gledanje. Da, dobro, gledaš brata normalno. Pa ne samo brata, mislim i pre toga nekako, mislim, znaš, onaj fudbal, super je fudbal i to se, ali ti 90 minuta gledaš da neko pokuša da go, ili koliko ima tu trčanja, ogroman je teren, koliko oni trče tamo, često se, mislim, ja ne primećam šta se deša, ima oni taktiku i to sve naravno, ali u košarci kratko je, brzo je, znaš, svašta se, da, tako da to mi jako zanimljivo. Pa dobro, ali porodično malo gledamo i brata. Pozdravimo i brata, naravno. Jeste, da, on se stvarno, konačno njemu karijere krenulo, on se stvarno muči ta košarka, zašto? To je nekako, kako da kažem, plivanje je merljivo i ti sada oplivaš neke rezultate ti znaš da li si ti dobar ili ne. U košarci je to mišljenja trenera, ovog, onog, da li ti imaš nekog dobrog menadžera tu da pomogne. On je nekako sam svoj bio od početka, nije tu imao neku preveliku pomoć, gurao svoj, eto, konačno je sad počeo da na nekom treneru se ti ne svidiš, ti ne dobiš minutažu i ti ne dobiš minutažu, nemaš neko drugi da vidi, nemaš otići u drugi klub, mislim, znate svi kako funkcioniše i tu je problem kod košarke, zato ja iako on ne gledam taj sport, ne bi mogao da se bavim tim sportom. Sad neko da kaže tebi da li si ti dobar ili ne na osnovu njegovog mišljenja, mislim. Ja u plivanju skočim 21 sam i ne treba niko da mi kaže da li sam ja plivao dobro ili ne, znam na osnovu rezultata. Ti dolazi, ti posjeći brat, dolazi u Ameriku ili ima vremena? Znam si bio jednom u Americi, nije došao da me posti. Bio kao nekog druga koji je, igrali su zajedno negde i u mladosti su igrali zajedno, mislim da ima uvećanje negde i onda je otišao njegara koji zove s mene, a nemam vremena, tako da nije me postila. Eto, ja sutra imam utakmicu protiv Partizana, tako da iću da gledam to. Često kad sam tu volim gledam, za Spartak ja volim jako Spartak, pošto mi su Subotic narod, tako da kad igra za Spartak svaku utakmicu koju sam mogao sam gledao uživo, a kada nisam, to je bilo, znači, haos. Uništio sam telefon, laptop, gledajući ilegalne ruske sajtove da bi našao streamove neke za te... To katastrofa je. Tako da to i uvek pratim. Znači, na poslu sam bukvalno i ovi gledaju, pošto mi imamo naš cyber security team i to i onda me flaguju, pošto ja pokušam neke sajtove, znači, gledam, kao nemoj to kao na poslu, kao gledaj to kod kuće. Pop-upovi mi skaču, znaš, mi smo kao neke kancelarije nam je nekog otvorena koncepta i vide, sve se vidi, znaš, ja sad ulazim te neke sajtove da gledaju, krene neki pop-up, znaš, iskaču ti sve i svašta, brzo sklanju. Jennifer je blizu tebe, na kilometar. Sklanju da šef ne vidi slučajno.
A to je, da, oni su igrali ABA 2, što je, to je baš bilo teško da nađeš. Da. Tako da, evo, ABA 1 sad može, ali neće, oni šta to blokira u Americi, uopšte ne mogu da ga upali. Pretplatio se, ne mogu da gledam uopšte, rekao, bacio pare. Da. Ima Paja neku Americiju, ali nećemo javno. Reći ti posle, ali stvarno. Evo samo oni ruski stream sajtovi to. Ne, ovo je dobro. Ovo je super, reći ti posle i pričat ćemo, ajde. Može. Vidjet ćemo, u svakom slučaju i bratu je stvarno karijera dobro krenula. Jeste, eto, ABA liga sada, ne znam koliko bi sad prošla je poena. U početku sam učio, nije dobio minutažu koja mu je bila potrebna, ali eto sad kako dobije minutažu, ja mislim tu po 20 poena daje na utakmicama 15 do 20 poena, tako da baš je mislim da to ne razumijem se baš toliko, ali mislim da je to dosta dobar rezultat. Za ABA ligu, da. Namo FNP stvarno ima dobar program, ako je tu uspeo se nametne, stvarno super. Je li on razmišljao o college, aj sad, pošto si bio ti tamo, jeste, bilo je priča, ali jako brzo odustao. Sad ne znam da li je tačno, to je neko sad u mojoj glavi ostalo upamćeno, da je malo se plašali da studira na engleskom i to sve. Ja mislim da su se njemu javili tu neki regruteri, ti što regrutuju to sve, ali da na kraju da je to palo u vodu. Sad, znaš, i taj college, sad ne razumijem koliko je teško u košarci se probiti u tom koleđu i to sve, sad ne znam, on se jako dobro razume, jako je pametno što se tiče košarke, vjerojatno je znao da bi mu bolje bilo dosta da igra profesionalno tu nego da ode na koleđ, pošto puno njih ode na koleđ ne snađe se na koleđu, isto kao ja što su plivanje, isto tako i košarci se ne snađu, to je Amerikanci igraju tu surovo, mislim igraju tu igru na snagu i to sad ako si ti neki kao što igra malo više na nešto drugo pa se ne svidiš terenu, ne možeš da igraš, posle ti bez veze, onda tamo ne možeš biti nisi mogu biti plaćen u to vreme na koleđu, tako da ovdje možda potpišeš neki manji ugovor, opet zarađuješ pristojno, tamo na koleđu nisi mogu nikakve pare do prošle godine zaradiš. Jasno. A što se tiče Subotice, boga mi, a nije mali grad, daleko od toga, ali ima olimpijaca, ima znamenitih sportista gdje spadaš i ti, ali eto, Štefanek, Đula Mešter, Kalinić. Da, Miran Kujundžić kojeg pozdravljamo. Čak ste išli zajedno u razred. U srednju da. Kuk je odličan, želim mu brzo oporavak, fali tamo momcima sad u Ligi nacija, ali ima vas, eto, ima sportista. Ima Subotica, baš sportski grad. Da. I uvek smo solidni bili fudbal u košarci, eto sad meni jako drago da im Spartak da igra u ABA ligi, eto da je ušao u top 8 u ABA ligu, ozbiljno se ulaže u sport, tako da malo bi mogli bazen da srede, malo nam još fali, ona prozivka je dosta lepa, ali to je mali bazen, treba nam jedan lep olimpijski bazen, ali stvarno su dobri uslovi, eto imamo dobre termine tamo, tako da mislim da Subotica jeste da nije jako velik grad, ali stvarno proizvode baš puno uspešnih sportista. No, Odbojka je pre 2 godine, mislim, su igrali finale u Odbojci. U Subotici ima i hokejaški klub. Da, jedan od retkih, Novi Sad, Beograd. Imamo naše klizalište, samo što ja mislim da oni, to je sad zatvoreno, to samo ne radi to baš cijele godine. A znam da su igrali prvu ligu nekad, ja sad više ne znam kako je, ali znam da je Spartak igra prvu ligu. Da, eto, košarka, fudbal, ženski fudbal su dobra, ženska košarka mislim da je dobra. Godinama su bile šampionke Spartak u ženskom fudbalu. A reci mi, plivanje, eto rekao si bazen, valjalo bi možda i neki nov ili... Pa da, malo nam je stari taj Dudove šume. Ali kakav je klub, ili ima dečaka, ili ima dece u stvari, dece i devojčice? Ima dobar Spartak, stvarno. I Spartak je jako dobar u razvijanju male dece, zato što koriste tu staru mađarsku školu, što se jako puno pliva i onda ti postaje, zašto ima puno klubova što pokušavaju na neku šminku tu da se dođe brže do rezultata, ne tim nekim postepenim procesima, a Spartak tu stvarno razvije se ta baza i onda se posle grade neke discipline, odlučuješ se šta tebi više prije odgovara i tako da vidim da je sve više i više dece i volio bi da možda jednog dana plivanje bude na tom nivou kao što su i neki drugi sporti u Srbiji, sad to malo teže pošto nije toliko atraktivan sport, ali što više dece da bude, bit će i više talenata, tako da što je veća ta selekcija moći da se izvuču kao u Kini, ima na desetine hiljada plivača, pa naravno da će Rizor Dijan koji će plivač 64 na 100 krala, tako da što da bude više kod nas, to će biti bolje za sport. Da, pa eto, ta tvoja medalja na evropskom je bila prva posle 8 godina, Velja Stjepanović je uzeo... 14. Jest. Da, je uzeo medalju, pre toga gledao sam, imao je Čavić medalju na evropskom i ne znam da li još neko uzeo na evropskom, dakle, generalno na velikom takmičenju. Da. Imali smo, posljednje je bila 14. Velja sa evropskog, pre toga smo imali Čavke i Nađe su uzeli 9. na svetskom. Na svetskom, Na svetskom, da. Jeste, Čavke je na evropskom uzeo, onda još jednom posle, ali da, mislim da između toga ništa nisam. Imali smo Velja 2016. uzeo srebro. 2016, zato 8 godina kada je prošlo od medalje. 16. uzeo u Londonu srebro, tako da 8 godina je bilo. Da. Tako da ne dešavaju se često. Malo je krenulo na dole da ide plivanje, ali znaš šta je fora, što i Čavke i Velja, eto i ja, mislim, mi smo napolju trenirali. Tako da Čavke je odrastao u Americi,
trenirao je tamo, Velja u Dubaju, eto sad živi trener u Srbiji, ali kad je postigao tu medalju, mislim da trener u Dubaju, ja sam u Americi. Fali malo, mislim, dobri su naši treneri, fali malo tog stručnog kadra, imaju malo bolje znanje, što bi rekao, ne sad svi treneri, generalno, mislim, ima jako puni loši treneri, ali ima tih par dobrih kod koji se baš prave ozbiljni rezultati. Naprimjer, on je Phelpsov trener, to kakve je plivače sve stvorio, sada ima vodi ovaj Texas univerzitet, ima nevjerovatne plivače, imaš tako australijanske te trenere i to. Pa i taj naučni pristup o kome si pričao. Jeste, i to onda pored stručnog kadra su ti uslovi, mislim, oni imaju budžete, to i Mađari, naprijed, to su ti budžeti, to je nevjerovatno. Mi nemamo ništa ni blizu tako, ne može mi te neke stvari priuštamo koje oni priuštamo, a to je nekako onda kao neki hak što mi koristimo te njihove resurse iako ne plijemo za njih, to je malo ispade kod ih krademo, tako da Čavić i ja tamo u Americi koristimo sve te resurse, to je svoje vremena i evo ja sada sve sam za džabe od njih koristio, tako da to mi je pomoglo jako puno rezultata. Sad ne gledaju oni na svu sreću tako kao da se ja takmičim protiv njih, njima je drago, moj trener Chris u Americi često išao sa mnom kao srpski trener na takmičenje, osim u Parizu kad je bio selektovan za američkog trenera, ali pre toga je stalno išao sa mnom takmičenje kao trener reprezentacije Srbije. Da, sjajno. Pa dobro, ne znam kako bi gledali da si uzimo stalno zlatne medalje. Ipak su oni bili bolji od mene. U Tokiju sam dobio od njihovog drugog najbržeg krvulaša, ali taj Dressel prvi uzeo zlato, tako da bolje njih uvo što sam ja dobio nekog Zac Apple-a, ipak je njihov glavni uzeo zlato. Tako je. A u Parizu su me obojica dobila, taj drugi, ja sam trenirao s njim u Notre Dame, njega isto Chris trenira. I doduše oni su tamo obojica podbacili, pa je onda tu počela malo promjena. Amerikanci su generalno malo podbacili u Parizu, pa su onda počeli oni da prave promjene jako puno njihovi savezima, reprezentacijama, pošto je kod njih taj sistem, to je toliko ogromno, to je firma, bukvalno njihova reprezentacija kao neka firma. Zato će LA uzmu sve, verovatno. Moguće, oni su sada počeli su da ulažu još ozbiljnije, tako da sad su oni te plate što su povećavali svim tim trenerima na koleđima, sad su to neke bolesne plate, isto hoće sada da se podignu za taj LA. Da, čuo sam da se sprema i neki bazen koji će da bude, ne znam koliko... Pa znaš da se stavi bazen, da se NFL stadion od LA Chargersa, bit će na njihovom stadion od 60.000... To mi je pričao Dejan Udović, selektor Amerike u waterpolu. Jeste, da, tamo će staviti bazen za plivanje. To će biti, možda zbog toga bih hteo da plivam, ali da izađe samo... Evo, malo motiva, da. Samo kako bi se presekao tamo kad se već presekao u Parizu na 3 put manje stadiona. Ali ne, vez, nema potrebe da osjećaš pritisak. Da, 50-ica. Treći olimpijske igre, 50-ica. Idem kao veteran. I najbolji, i finale. Pa to, pred 50.000 ljudi. Pa eto. Da. Da se malo iako ti igrači NFL-a. To. Kao Lamar Jackson. Pa dobro, polako možemo da privodimo kraju s ovim željama da stvarno pronađeš i motivaciju i želju da učestvuješ u LA-u, da ostaneš na ovom vrhunskom nivou, mislim da to imaš u sebi i dalje, a usput jako mi je drago da čujem da neko ima i posao i da se posvetio i tom segmentu života koji je jako važan, nije ni sve samo sport, a naravno da je obrazovanje jako važno i drago mi je da si ti bio tu kao jedan svetli primjer, eto, upisao si i master studije, što je stvarno za svaku pohvalu i eto, želim ti zaista sve najbolje, pa šta god odlučio, ali eto, volili bih da te vidimo još jednom svakako na olimpijskim igrama. Hvala, vidjet ćemo, imaš 3 godine. Da. Ja ću ti da ostavim za kraj samo još, ako imaš nešto ti da kažeš, možda smo nešto preskočili da te pitamo, a ti osjećaš potrebu da kažeš ovoj emisiji, ako to želiš da iskoristiš Pa iskreno, pokrili smo i više toga nego što sam mislio da ćemo pokriti, baš smo sve spomenuli. Dobro, ja ti želim na ljudskom nivou, pre svega da budeš to što jesi, stvarno si jedan divan čovjek pre svega, a onda i vrhunski sportista i koliko te bude nosio ta neka želja. Ja bih volio također da te vidim u LA-u, ali ako se budeš opredelio za nešto drugo, naravno imaš podršku, bitno je da budeš svoj i da poštuješ ono što sam osjećaš, tako da dužan si jedino sebi u životu, to je onako možda neka najvažnija poruka koju čovjek može da negde podeli. To je to. Hvala vam. Hvala ti, Andrej, super. Hvala ti puno na gostovanju. Eto, poštovani gledalci, bila je to još jedna epizoda podcasta Šesti prsten. Već znate, like, share, subscribe, ako vam nije teško, a družimo se naravno već sledeće nedelje. Hvala na pažnji i prijatno. Pozdrav!